Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite intervju produkcije Balkan Info, moje ime je Nemanja Oblaković, a moj današnji sagovornik je otac Predrag Popović. Oče, hvala vam što ste se odazvali mom pozivu i hvala što nam poklanjate svoje vreme. Hvala vama što ste me pozvali. U neformalnom delu razgovora pred početak samog intervjua pomenuli ste i zvučalo i u najmanju ruku zanimljivo da će istina biti rezervisana za podrume, možda vremenom i za katakombe. Pa to je tako i počelo. Hrišćani kad su krenuli da u svoju misiju propovedanja koju je Gospod Isus Hristos poverio svojim prvim apostolima, oni nisu bili dobrodošli u ovaj svet. Ovaj svet je bio obavijen sujeverjem, običajima, strahovima raznih vrsta, od groma, od ovoga, od onoga. Ljudi su voleli da se svete, voleli su da se, dakle, osvete, da ljubi i pljačkaju i kradu. Ništa se to nije promenilo, sve ostalo je isto, samo ismišljen možda drugi način. Ovaj svet, nažalost, ne napreduje, nego nazaduje, a napreduje u tehnikama krađa, ubijanja ili šta, čega već. A naša misija je ostala uvek ista i nas su progonili hrišćane od uvek. Apostol Pavle govori o tome, baš kad u svojoj poslanici Korinćanima, pa govori tamo Korintu, kaže, vas da smo bili smeće svetu. Znači, prva tri veka su u arene bacali hrišćane, lavovima, aplauz je tamo izmišljen, u areni. Aplaudirao se za smrt hrišćana i to je baš vladika Atanasije Jeftić pričao da u crkvi ne treba da se aplaudira, jer je nekada aplaudirano za živote hrišćanske dece i hrišćanina. Tako da nama to nije ništa novo što će svetu da se sviđa. Svet ide nekom svojom putanjom i eto, poznato je kroz istoriju, od kako je god bio na ovom svetu glavni, uvijek je težio ka tome da osvoji što veće teritorije i što veći broj ljudi da gospodari tom. To su svi planirali. I nije se to ništa promenilo. Mi mislimo 21. vek je, pa bi trebao da je čovek sazreo, da je čovečanstvo u stvari sazrelo, da nam bude dosta ratova, da svako ima pravo da veruje šta hoće, da živi svoj život kako hoće, da ja ako hoću da odem u Ameriku, da odem u Rusiju, da odem gde god hoću, ako se bavim pošteno poslom i tako dalje, zašto bi mi to neko sprečavao i tako dalje. Međutim, te tendencije ovoga sveta nisu ka dobru. I Svetopismo nas upozorava. Mi imamo poslednje stranice Svetopisma koje govore o kataklizmi, o smaku sveta, o tome kako će doći. Dakle, upravo to kompletno porobljavanje čovečanstva. Dakle, Svetopismo nas upozorava na to. Ali, opet, ne sekirajte se, jer ne postoji nijedna nedaća, dakle nevolja na ovome svetu, koja vaskrsenje i carstvo nebesko ne može da nadvlada. Pošto ste pomenuli aplauz koji je nastao pre nekih 1700 godina ili 1800 u arenama gde su bacani hrišćani, da li ljudi danas imaju tu tendenciju da uglavnom aplaudiraju pogrešnim stvarima? Još pa to je. Danas su generalno vrednosti pomerene. Mi često pričamo o vremenu naše baba, dedova, pa čak i moje detinjstvo i detinjstvo moje dece, to se razlikuje. Mi smo pravili igračke i družili smo se i čekali na ulici jednog dečka koji ima loptu da bi se sa njim igrali. Danas svi imaju lopte, a niko se ni sa njim ne igra. Danas se sportom deca ne bave. U moje vreme, recimo, matematika, srpski, mi smo svi bežali od toga. To je bio najnevoljeniji predmet, da tako kažemo, u školi, a fizičko je najvoljeniji predmet. Danas je totalno suprotno. Omiljeni predmet je srpski, matematika, hemija, fizika, a kad neko kaže fizičko, oni, ono, deca skroz ovako, tako da se... A sa tim se dosta i toga pomerilo. Moralne vrednosti, porodica je na udaru,
Porodica nam je stradala, ne nama, nego celom svetu. Ljubav se veruje kao da je mit, kao da je legenda. Ljudi više ne znaju čemu da streme, izmišljaju nove načine i razloge da oni žive. Znate, sad kad vi krenete po svetu i pitate ljude zašto žive, oni će svi da gledaju ovako u vas. Kad pitaš čoveka ko si ti, on će ti reći gde on radi, koliko para ima i tako dalje. Rekao, druže, ja te nisam pitao šta si ti, ko si ti. Znači, koji je tvoj cilj u životu? Čemu ti stremiš, zašto ti živiš? I ljudi onda izmišljaju, traže, igraju golf, ne znam, rade, ne znam ja što, kakve stvari. Neko je malo adrenalinski zavisnik, pa voli rat, recimo. Neko voli da pravi rat, neko je strateg, pa onda povlači poteze. Nedužan narod tu strada. Ali postoji jedna misija za sve nas, a to je poziv na večnost. Poziv da nadiđemo zemlju. Jer sve od zemlje što uzimamo, jednog dana zemlji vratimo. A ono što od Boga uzimamo, za večnost vraćamo. Tako da čovjek treba da se opredeli kao za Vidov dan. Za koje je carstvo, da li ovo ili ono koje će tek doći. Rat je postao unosna industrija i nekako smo navikli da se svake godine u pojedine zemlje izruči ili isporuči određeni broj bombi, onda neki ljudi ostanu bez kuća, neke kuće ostanu bez ljudi. Zašto imamo toliko nasilja, toliko destrukcije pa i same smrti? Rat je uvek bio dobar biznis, zato ljudi jako brzo se obogate, dok smo mi u Drugom svjetskom ratu se borili da opstanemo. Velike svetske sile prekookeanske su isporučivale ogromne količine oružja i preko noći postale svetska sila. Pa se danas priča o tome da li će Srbija da bude deo Evropske unije ili ne. A dok smo mi spašavali Evropu od najezde raznih hordi koji su bili tu da porobe celu Evropu, dok smo mi tad bili Evropa, dok smo mi tad bili s ceo svet u malom, dok smo mi imali vitezove, dok smo imali crkve, dok smo imali čast, oni nisu postojali kao, ni kao plemena, kamoli kao nacije. I sad vidiš ko treba da uđe gde. A mi smo se toliko srozali da mi druge pitamo za mišljenje i sve to. A što se tiče samoga rata i svega toga, i tih nevolja na svetu, nije samo rat problem. Mnogo je gladi, mnogo je bolesti, mnogo je razvoda, mnogo je... Ne radi se samo o smrti, jer smrt dođe trenutno. I čovjek ne treba se boji nečega što... Baš su, čini mi se, jednom Putina pitali, ono kad je trebalo 2013. da bude smak sveta, najavljivan narod maja, ne znam, kalendar. 12. Da. A on je rekao, pa što, da li se plaši, rekao toga, pa kaže, što bi se plašio neizbežnog? E to ono što mi pričamo. Moja smrt za mene je smak sveta, ona je neizbežna. Ali šta ću dok sam živ? Daj da iskoristim, druže, to vreme, da doprinesem nečemu. I onda se tu delimo kao pčele, kao mravi, da li si vodonoša, da li si radnik, da li si rudar ili si vojnik, vođa ili šta si u životu. Pa mi povremeno čujemo da ljudi ne znaju da žive i da su onda čak zaboravili kako treba umreti. Da odlaze bez dostojanstva. Zašto živi, kako će da zna zašto umire. To je povezano. Mi imamo danas omladinu koja u 20. godini izvrši samoubistvo. Ej, čoveče. Devojčica ili dečak koji tek mogu da doprinesu i svom svetu i okruženju, izvrši samoubistvo. A imamo žrtve ratova, kako Oluje 90. godina, kako žrtve 99. godine sa Kosova i Metohije, da ne nabrajam, ima mnogo, koji su pretekli i ubistvo dece svoje, i silovanja, i paljenja kuća, i sve ostalo, pa žive ljudi. A mi smo danas došli do toga da čoveku je sve dato, sve ima, i on ne zna zašto živi, i on, naravno, da ne zna i zašto umire. A od smrti se bojimo, ono, kao u maratoncima, beži od mene, smrt je prelazna bolest. Pa kad čuješ da je neko bolestan, ti bežiš od njega. Kad čuješ da je neko umire, ti bežiš od njega. Kao da mi nećemo da budemo bolesni, kao da mi nećemo umreti. A to je sve jedno sa drugim.
Sve to ima veze sa slobodnom voljom. Bog je čoveku dao slobodnu volju. Zašto je to Bog uradio? Zato da mi ne bi bili robovi. Jer da je Bog nas stvorio kako nas je stvorio i dao nam sve što nam je dao i rekao vi sad morate mene da slušate, onda to ne bi moglo da bude raj. Kao sad ja tebi da kažem ti moraš da budeš sa mnom, moraš da budeš moj drug. Ako ti mene uslovljavaš, onda ja nemam slobodnu volju i to ne može da bude nikad dobra prijateljska ili bratska veza ili opet muž i žena da bude momak i devojka i tako dalje, znači ili otac i sin i sve to. Dakle, to se pada u vodu. Mora da postoji slobodna volja. E i onda ljudi zloupotrebe to. Koliko si puta ti, evo ja, dao poverenje nekom koje je to poverenje izigrao. Pozemiš pare pa ti ne vrati. A plače kuka da mu daš i tako dalje. Svako ima slobodnu volju da pokaže koliki mu je obraz u životu. Tako isto i mi. Ali ja se uvek gledam moje devize, bitno je, bar meni od mog oca sam to naučio, da ja nikome ne dugujem na kraju dana. Kad sve prođe, neka meni duguju, ali ja da nikome ne dugujem. Eto, nekako ste sami postavili i delimično odgovorili na sledeće pitanje, a to je, neretko čujemo da ljudi kažu Gospod nam je dao apsolutnu slobodu, ali zašto nam je dao i tu mogućnost da budemo loši, ipak bi bilo lakše bez toga? Nije nama dao Bog apsolutnu slobodu. Jedina stvar, mi se ne pitamo za mnogo toga, kad ćeš da se rodiš? Što sam se sad rodio? Što sam se rodio pre 500, 1000, 1000 i po godina? Nego baš sad, u tolikom dijapazonu vremena. Onda, da imam oca i majku, da će da bude ratno stanje, da će da budem bolestan ja ili moj roditelj, da će da budem lep ili ružan, kakav ću da budem? Ja se ništa ne pitam. Kada ću da umrem? To se ne pitam. Kad dođe taj čas. Kakva će, znači, jedina stvar u životu što se čovjek pita, to je da će biti čovjek ili ne. Sloboda činjenja, da. Znači, druže, da ili ne, prve stranice Svetog pisma, Adam je bio u raju. To je činjenica, to je istina i suština cijele priče što ljudi treba da znaju. Adam je bio u raju i nije bio srećen. Jer sreća nije do okruženja u kome se nalaziš, nego je sreća u tebi. Čovjek kada ima raj u sebi, ti možda budeš i u paklu i bit ćeš srećen. Ako si ti nesrećen u dubini duše, on nije bio srećen. Nimo Evu, sve to bilo u redu, Bože, sve to lepo, ova drveta, ova, ne znam, životinje, ove rečice, sve to super, ali ja nisam ispunjen. I onda mu Bog stvori para, ženu i tako dalje. I on, kad je žena pogrešila, prevarila je, normalno, đavo je prevario ženu, i žena je povukla za sobom muža, ali ona mu je dala izbor. Evo ti, uzmi, jedi. On je mogao kaže ne. On je znao, nije ona njega prevarila da on nije znao šta on uzima. Znao je on. Ali on bi, to je istina jedna velika, radije bio sa njom u paklu nego sam u raju. S jedne strane, to je zrelost, znaš. Kada tvoje dete sutra odraste, pa kad izabere. I ti mu kažeš, nemoj sine to da radiš, to nije to u redu. Znam, ćale, ali ja sam to tako odlučio. Dobro, poštujem. I onda ti bude drago što je on pokazao svoje ja. Ali krivo ti je što je izabrao taj izbor. Tako nas Bog kao svoju decu voli. I kad pogledamo iz te Božije, to je ptičje perspektive od ozgo, recimo jedan od najvećih pakla na zemlji, samo Jasenovac recimo da spomenemo, u kome su na najbrutalnije načine ubijane toliko ljudi. Mislim, ja sam učio i o Inkama, o kolibri ratnicima, pa otkrivanje njihovog hrama kad je žrtvovanje, ne znam, mnogo ljudi, kad im je srce vađeno i tako dalje. Naučnici nisu hteli da veruju, mislim da se njihovo božanstvo zvalo Hicilo Pohtli. Ne znam, oni su samo ratnike žrtvovali, velika razlika. Nisu žene, nisu decu, nego samo ratnike, neko ko je bio jak, jer taj je dostojan da ima, da prinese Bogu na žrtvu. Kad su otkrili tu kosturnicu, oni nisu hteli da veruju da to je istina. A mi smo danas u 20. veku, 21. koje god hoćeš, njih unapredili. Ja sam potpuno siguran da su se demoni stideli gledajući, da su one scene Jasenovca daleko, daleko moćnije nego same scene u paklu. Jer ti si tamo mučio i decu, i žene, i starce, i ljude koji su nevini. Šta ti je dete skrivilo? Pa ja, evo, sada krenem u rat protiv Šiptara, protiv, ne znam, Amerikanaca, protiv bilo koga, ajde sad, i vidiš dete, šta će, ubiješ dete?
Šta ti dete krivo? Šta ti je žena kriva? Idi, uzmi, lepo idi u svoju državu i doviđenja. Ti si ratnik, ja sam ratnik, imaš oružje, ti ja, pa da vidimo ko je jači. A mi smo to unapredili, znači to je nekad bilo viteštvo. Danas nema viteštva. Samuraji su recimo bili u drevnom Japanu protiv uvođenja baruta i oružja. Zašto? Zato što smatrali su nečasnim. Ti ako si heroj, druž, uzmeš tu katanu i ti i ja izađemo jedan drugo na Megnan i cepamo se, jel, ratujemo. Pa da imamo ko je jači i ko je veći. A vamo kaže, jedna kukavica sa 100 metara pobije 5 samuraja. Pa gde to može? I zbog toga su trpeli i oni progone i sve ostalo. Dakle, imali su i oni neki moralni kodeks. I svi ti ljudi koji su se nekako očuvali tradiciju zemlje, šta je biti heroj, šta je biti majka, šta je biti otac, šta je biti vladar, šta je biti, mislim, čovek na kraju krajeva, i znati te vrline, svi su nekako ugnjetavani, ubijani, proganjani i na kraju ovo što je ostalo nije ni čudo što smo napravili jedan ovakav svet. Imamo gradove u kojem ljudi žive kao u boksovima, rade koliko im kažu, jedu koliko im kažu, spavaju koliko im se kaže. Vrede koliko im se kaže. Tako je, tako je. I naši ljudi odlaze, ja sam skoro pričao sad, mislim, dosta mi ljudi dolazi kod mene, šta mi sada da radimo? I onda mi pričaju kroz šta prolaze tamo kad su, i rekao, izvinite, rekao, ljudi, recimo, konkretna slučaj, jedna žena mi je rekla, živi u Beču, i sad ti kad čuješ da neko žive u Austriji, to, znaš, odmah pomisliš ga starbajter, to, znaš, lep život, ovo, ono i sve to. No, i kaže, oče, ako mi ostane 400 evra na kraju meseca, ja sam srećna. Živimo u stanu koji nema terasu. Imamo zajednički WC tako smo mi živjeli na Karaburmi ovde. Nedaleko odavde. I radiš od ujutru do najveća, dođeš kuće pre noći, pa ti si u logoru, druže. Ja kažem njemu, ako moj deda tako bio u logoru, tako moj deda tako bio zarobljeništvo. Samo nisu ga baš tako hranili nezdravo, jel? Tad su ti davali zdrave hrane, sad te napucaju sa koje kakvim aditivima u svem i svačemu, samo da teraš. Čim kreneš da kolabiraš, oni ti daju lekove da bi duže trajao, ko što ti u interesu da traje ova baterija duže, da možeš više da iskoristiš. Tako i čovek ima svoj... Došli smo bre da živimo Matrix. Došli smo do toga da smo samo stoka koje nekom uze. Jer mi nemamo svoj smisao. Dozvoljavamo da nas drugi ponižava. U stvari sami sebe ponižavamo. Zato je jako bitno da čovek ima ličnost i da zna ko je i čemu ide u životu. Ja sam ikona Božija, i moje je večno. Ovo ovde zemaljsko je prolazno. Odlično, imaću auto, imaću kuću, imaću sve to. Ali ako mene ovaj grad stresira, ako ovaj grad mene ubija, pa ja ću lepo da prodam ako imam nešto u gradu, i otiću na selo. Nemaju ljudi hrabrosti. Ili nemaju hrabrosti više ni za šta da urade, da odu do prodavnice, danas se to pokazalo, nego uzmu, naruče hranu, naruče ovo. Manjka nam mnogo ljudskosti danas, a nikad više ljudi. Govorit ćemo o tome da li imamo jednak broj ljudi, jednak broj duša, ali eto, pre toga pomenuli ste ove moderne logore i kada neko živi u logoru, onda ima i poseban sistem obrazovanja. Danas recimo decu uče da imaju pravo biranja vlastitog pola ili redukovanja već postojećeg ili ono koji im je gospoda. Pa, u tom leži jedna zamka, kad je bilo za to da li će veronauka da se uvede, i onda su bili za to, recimo, veronauka i građansko. I onda su rekli, ja sam bio profesor, a bio sam i inspektor verske nastave u Svilajnačkom okrugu, i onda su, ja sam bio tako tu na nekim sastancima, i on kaže, deca treba da biraju, da li će da idu na veronauku i da li će da idu na građansko? I ja rekao, zašto deca treba da biraju da li će da idu na jedno i na drugo? Pa rekao, zato što deca ne znaju, oni treba sami da se opredele, to je sloboda izbora, sve to rekao u redu. Ajde pitamo decu da li će da idu u školu ili neće. Da li će da idu na matematiku, da li će da idu na fiziku i sve to. Pa kaže, to nije isto, kako to nije isto? Pa zato što je ovo dobro za njih. Pa čekao će, kažete da vera nije dobro za njih. Znači, mi smo krenuli da filtriramo šta mi mislimo da je dobro za nekoga i da se u vezi toga opredeljuje. To je zamka, da ti misliš da imaš izbor. Ja tebi stavim dve čaše i kažem ti da li hoćeš da popiješ to ili to, tebi se ne pije ni jedno ni drugo.
ali ja sam tebi dao izbor, koji u stvari ti ne možeš, ti kažeš, ali ja neću ni jedno drugo, ja to tebi nisam dozvolio, ja sam tebi, ne, ne razumeš ti mene. Ili to, ili to, prednosti toga su to, i ti onda živiš u nekoj iluziji da imaš neko slobodni izbor. Mi smo došli do toga da mi pitamo dete koje je rođeno kao dečak, znači po u svemu, da li će da bude dečak ili devojčica, mislim. Kada pitaš živog čoveka da će da bude živ ili će da bude mrtav. Ili ne znam više kako bi uporedio, da će da budeš čovek ili ne čovek ili ne znam više ništa. Da ćeš da budeš dete ili ćeš da budeš tata ili mama svojim roditeljima, recimo. To, izgubili smo kompas, definitivno. To je tamo, ovaj, čini mi se, severno, u skandinavskim zemljama tamo, mislim, da li je Norveška ili gde već, deca mogu da se izjasne šta su i tako dalje. Ovaj. I sad, recimo, što je opet zanimljivo, ako kažeš da se osjećaš kao pas ili mačka, već je bravo, to je dobro. Ako se osjećaš kao žensko, muško si ili obrnuto i tako dalje, i to ti je bravo. Ali ako se kažeš da si hrišćanin i da postiš, ti nisi normalan. Ti si sektaš, ti si otpadnik, ti si ovaj, zatucan ili ne znam ja koji bi izraz više upotrebio, uglavnom fanatik neke vrste. I ne možemo tako mi, ali vidite, to se radi sve planski. Jer ako ti zbuniš naciju, porodicu, decu, najviše se ovaj danas ulaže na trovanje dece. Trovanje u smislu da deca više ne znaju šta je ispravno, šta nije, šta je dobro, šta je loše. Ti više nemaš porodicu. Mi u Velikoj Plani, recimo, na 30 sklopljenih brakova imamo 120 razvoda. Na 30, 40 sahrana imamo 5, 6, 7 krštenja. Mi nemamo budućnost. Znači, fizički kad gledamo, znači, mortalitet i natalitet, mi nemamo budućnost. A da ne pričam o toga što i to što pretekne treba da budu ljudi, treba da bude ta devojčica majka sutra sposobna da odhrani svoju decu, da prati svog muža, taj muž treba bude neka ličnost koja će da zna da se suoči, da zakrili svojim leđima celu svoju porodicu i da pokaže gde treba da ide. Nego su muškarci postali nekako bljutavi, mlitavi, nikakvi, žene onda nemaju izbora, onda one moraju da... Ja recimo nikad nisam video u osnovnoj školi drugaricu moju da je pušila ili da je bila pijana. Nikada to nisam. Danas je to neizbežno. Čak se sećam, kad je bio neki seoski turnir, pa jedna devojčica tamo, za mene devojčica, jeli, napila se i pala na sred ulice i leži, to je velika nizbrdica, lako ona leži na sred ulice. Znači, auto možda pređe preko nje, ne bi osetio. Ubio bi je na mesto. Drugari stoje, gledaju, slikaju je i snimaju i smeju se. Jedan stari ovaj, deda prolazi s biciklom, ostavi biciklu sa strane i priđe da joj pomogne, reko, dete, jesi dobro. I on ju podiže. Ja gledam to kroz prozor. Hteo sam ja da izletim, ali vidim, reko, deda prilazi i, ovaj, i on je podiže i ona njemu udari šamar. I kaže, beže matori i opsuje ga i tako dalje. Deda podiže kapu, ispade mu ona beretka ovaj, što je imao, uze biciklo i odlazi. To će sutra da bude majka, to je sutra će da bude neka žena, nečija žena nekome i tako dalje. A ona ima roditelj, ja sam baš izašao da vidim ko je ta, da odem, pošto je to ja, moje selo, ja to znam, rekao da odem da održim malo jedno ovaj, predavanje roditeljima i sve to. Međutim, ni iz mog sela nisam je prepoznao, ali moramo da vodimo računa šta radimo, kako vaspitamo decu, kuda idemo, a šta će deca da znaju kad roditelji ne znaju. Odrasli su bez Boga, komunizam je napravio za 50 godina više štete nego 500 godina po Turcima. Mi smo za vreme Turaka sačuvali sve svoje crkve, crkve bile pune, crkve se gradile, dođu srušiti crkvu, sutra dan iznikne nova. Tamo u Vrnjačoj banji, selo Vraneši, krenu Turci da sruše crkvu, preko noći seljaci crkvu ovaj, rastave, premeste ovaj, u šumu. Oni dođu, nema crkve, oni odu, oni crkvu vrata. Znači, a mi... Ovaj, danas ne hajemo za crkvu, šta, koja crkva koja iba krači, samo bitno da imamo da upalimo sveću i to je pitanje. Vi ste pomenuli taj loš i negativan odnos između mortaliteta i nataliteta, međutim, postoje i bića koja, nažalost, sahrane pre krštenja, imamo
ogroman broj abortusa koji se obavi svake godine i da li se i to donekle tiče te nedostojnosti muškaraca da budu očevi i majki koje zapravo nisu zrele, tačnije devojaka koje nisu zrele da se ostvare kao majke. Pa, apostol Pavle kaže sve nam je dozvoljeno, ali nije nam sve na korist. Ovo vreme ti govori sve ti je dozvoljeno. Možeš da biraš šta god hoćeš. Ako ti se vodi ljubav, vodi ljubav. Ako ćeš da se drogiraš, drogiraj se. Ako ćeš da pušiš, puši, pi, radi šta hoćeš, tvoja stvar, tvoj život, tvoja stvar. I non stop, u svakoj reklami, budi originalan, budi svoj, radi šta hoćeš, ceo svet je tvoj. Ne znam, sad sam počeo da bacam rime ovde, ali u suštini, tako je, znači, ceo svet je nekako tebi stalno soli pamet. Šta će ti roditelji, tebi roditelji da pametuju, da ti oni pričaju, još neki pop da ti nešto popuje i sve to. Ej, ljudi, radite šta hoćete. I onda mi ulazimo tako nespretno, lakoverno u te veze, momci, devojke, da su u diskotekama, gde su već da izlaze, vode ljubav, ajde, računaju to, tako to ide, no, tako to treba. Začne se dete i oni dođu pred izbor. Ili da sačuvaju dete, ili da to dete odstrane. Zašto bi svoj život upropaštavao da ja dižem neko dete, ja to nisam htela, ovo, ono. Muškarac je pokupio, on otišao, on je hteo samo zabavu za jednu noć. Devojčica to ne smije roditeljima da kaže, imaš doktore, 200 evra, platiš, on to, kažu, očisti. Kažu, očisti. Rekao, malo pogledajte kako se to radi. Kako kidaju to dete na komade i šta posle rade sa tim fetusima. Proizvode kozmetiku, proizvode, ne znam ja šta više, to Bog zna šta oni sve rade. I eto, nismo ni krenuli u brak, nismo ni krenuli u život, a već nam ruke krvave. I to ni manje ni više nego sopstvene dece. Naše majke su ginule za decu. Imate snimke, mi smo bar odrasli na zooteci, ja sam bio recimo po Africi i svuda volim taj svet. Pokušavam nekako da sagledam ovaj svet očima Adama, kako je to nekada izgledalo i tako dalje, ali sve je to teže, smo sve dalje i dalje. I onda gledam kako to funkcioniše. Vidim jednu srnu koja skače ispred leoparda da bi zaštitila svoje lane. Thompsonova gazela, recimo, da bi zaštitila svoje lane, skače pred leoparda. Ona nema nikakve šanse. A ona hoće da zaštiti svoje potomstvo. No, znate da je u DNK svakog bića usađeno da produži potomstvo. Pošto ja se bavim malo i poljoprivredom, imam i borovnice i maline i tako dalje, a i pčelar sam ujedno, gledam da sačuvam taj kontakt sa prirodom. I onda kaže ovaj čovjek, voće nije mu dobro razvijeno, ali rodilo ko nikad. Ja kažem, vidiš kako je zanimljivo, bolesno je, na samrti je, a rađa. I meni jedan stručnik kaže, znate zašto oče? On će sve što ima da žrtvuje, da bi napravio da taj plod bude najbolji, da ostavi to seme, da produži potomstvo. Sledeće godine ono će uvenuti. I zaista, sledeće godine se osuši. Ili recimo se desi kada je na ivici, da li oće, neće, jedne godine rađa, pa par godina ne rađe. Pa onda opet rađa, dok se na kraju ne osuši konačno. Dakle, stalno je na klackalici, to je oće, neće. Dakle, i biljka gleda na neki način da produži svoje potomstvo, a mi gazimo svoje potomstvo. I sad kada uzmeš ti to, da nam je hrana zatrovana, da mi nemamo nijedan izvor pijaće vode u okolini, da nam je ozračena kašice za bebe. Kašice za bebe, ne znam, rok traje na 2030 i neke godine. A piše nema konzervansa. Ja pitam, ljudi, je li ovo moguće? Kako može kašice za bebe da nema konzervansa, a da traje 10, 15, 20 godina? Pa može, kaže, oče, ono se ozrači i pobiju sve bakterije, on možda stoji, brate, koliko hoćeš, akumiran. I sad ćeš ti tu hranu koja je ozračena da daješ odojčetu. Onda se serviraju priče da majke ne doje svoju decu zato što će grudi da im se otegnu. I onda majka koja ima mleka, da može ne znam koliko dece da doji, ona uzima i pije mleko, pije tablete da je prestane mleko, da je grudi joj se sačuvaju, a dete radi mlekom u prahu, ne znam i tako dalje. Naši seljaci bacaju mleko, mi uvozimo mleko, recimo, iz Mađarske u prahu i tako dalje. Onda ide priča da možda biraš pol, onda ide priča živi život, šta fali, imaš kontracepcije, imaš pilule, imaš sve i svašta. Ako zatrudniš, nema veze, očistit ćemo to i sve to. Mi smo došli na to da mi više nemamo ljudi. A to što imamo, pitanje je koliko je to normalno.
Još kad uzmemo da to da nam je obrazovni sistem urušen i to opasno, jer tako su recimo Africi uradili. Kad hoćeš da uništiš jednu državu, ona stoji na tri stuba. Vojska, zdravstvo i školstvo. To uništiš, uništio si državu. Tako su recimo od Afrike napravili. Recimo ja sam u Africi kupio jednog lava od malahita, to je poludragi kamen. On ima 2,5 kila, onako, znaš. Baš onako lepa figura. Ja sam dodao kući i kažu, isti, kako si smeo očare tu vate na granici? To nisam znao, zamotaš tamo i teraš. I ovaj, taj lav 2,5 kilograma, ja sam ga kupio za $60, ovde možda ga prodaš za 1000 evra. On igra klikere sa dragim kamenjem i on dođe neko kupi dijamant od njih i da im džak brašna i oni budu presrećni. A mi smo za tako otprilike, to i kod nas. Samo što kod nas postoji još jedan stup koji je glavni stup, a to je Srpska pravoslavna crkva. Koja je oduvek kroz srpstvo. Pogledajte istoriju, ne moram ja da tu pričam ništa, pogledajte našu istoriju. Ko je vodio naš narod? Naši vladari se pokupe i ode. Odu. Kao sad što je bilo u Afganistanu tamo, ovaj što je vladao, do sada se pokupio i otišao, ostavio je narod, došli ovi talibani, ne znam jeste gledali ovaj snimak pre neki dan, onu ženu kad su ubili na sred ulice u glavu zato što je imala sandale bez čarapa, vidio se bose noge. Ubili su da jednu novinarku zato što je, da, nije nosila prekriveno lice. Da, i taj fanatizam će da ide. Vladar je otišao, a oni nemaju, jeste oni imaju džamije na svakom koraku, ali nema ko da ih vodi. Kod nas, ko je vodio našu zemlju? Pa sveštenici bili u ratu sa u rovovima sa narodom. Naši mitropoliti, naše episkopi, naši, oni su čuvali narod. Gde se čuvalo zlato, oružje, ljudi, jataci koji su bili? To u vas da u crkvama, u manastirima bilo. I velike se pare, velika se sredstva dešavaju da se ubace koje kakvi ljudi u redove Srpske pravoslavne crkve, pometnje, raskoli na svakom koraku. Nama recimo na YouTube-u imamo ljude koji su raščinjeni sveštenici, koji i nisu sveštenici, oni se lažno predstavljaju da jesu. I pljuju recimo patrijarha, pljuju episkope, pljuju ovo, pljuju ono i tako dalje. I onda meni ljudi kažu, pa vidite, znate, vladika ovaj, ovo, vladika, pa čekajte, jel vi mislite da ako neko vladika, ili je svešteni dom bezgrešan? Vi mislite da je Sveti Sava bio bezgrešan, da je Sveti Vasilije Ostroški bio bezgrešan? Vladika Nikolaj Velimirović, no ne nabrajam sad sve. A svi su oni imali mane, to su ljudi od krvi i mesa, ali oni su ljudi znali zašto su živeli, za carstvo koje nije prolazno, za nezalazni dan carstva tvoga, zato i molimo Gospoda da dođemo tu. Ovo ostalo, samo da mi produžimo potomstvo, da ja kao otac prvo naučim svoju decu, da zaštitim svoju suprugu, moje prijatelje, da se molim i za njih i za neprijatelje, za mog oca koji se upokojio, za mog dedu i za sve one koji su upokojili. To je moja dužnost, to, moja pleća su za to predviđena. Onda će moji sinovi vidjeti od mene, pa će oni pratiti tim putem. Možda neće svi, neki će da otpadne. Ali ću se moliti za njega da se vrati Bogu. Pa tako, na tome je satkano ceo svet. Samo što smo sada došli do jednog ubrzanog toka. Čini mi se da smo blizu vodopada. Znate, sve što čovek ide bliže vodopadu, sve je brži tok. I mnogo se brže dešavaju stvari, informacije putuju. Mi čujemo udario nekog auto, ne znam, u Brazilu. Što je to? To moram da znam. Šta to mene briga? I zatrpavaju te informacijama nebitnim, ti nosiš telefon, ja telefon zovem elektronska bukagija. Kola su sva elektronska, svi sve znaju o nama. Taj telefon, on je priključen na internet, ima kameru napred, ima kameru pozadi, ima mikrofon, kako doći možda te sluša? Istoriju, gde god ideš, šta god radiš na Google, što ukucaš, pa evo recimo koliko vam se puta desilo, meni supruga, ja i supruga pričamo o godišnjem odmoru, odemo na telefon i odmah nam izbacuje spisak godišnjih odmora. Znači, glasovna pretraga, to je već omogućeno i sve to. I onda taj telefon krade nam trenutke, krade nam momente, taj internet, kad čovjek treba malo nekako sam da tihuje, da razmisli o nekim stvarima, on ode na taj telefon i krene da scrolluje, scrolluje, scrolluje i zdan gubi, ne zna ni sam. Šta je video? Ništa. Šta je uradio? Ništa. A na to nam se danas svodi jedan od tih stubova društva koje jeste pomenuli, je to i obrazovanje, jer se i ono doslovno skroluje u tih 8, 12 ili 16 godina i veliko je pitanje ko zapravo piše istoriju srpskog naroda, ko nama piše naš jezik ponovo i šta mi zapravo učine.
Da ne pominjemo još ono da je obrazovan ko ima obraz, pošto je to poništeno odavno. Da. Obrazovanje je uništeno zato što smo pogrešno protumačili šta znači biti obrazovan, šta znači biti gospodin. Mi mislimo da je obrazovan neko ko ima mnogo informacija u svom vokabularu i onda tu decu bombardujemo sa glupostima u školi. Deca nemaju nikakvu zaštitu, nikakav socijalni program u školi ne postoji, nego se ide na to ako neko nekog bije, ako neko neko ponižava, e ćuti, samo nemo da se čuje, nemo da se sazna, aj pomirite se, aj dovo ono. Mi ne radimo sa decom. Ja sam to skoro pričao, ja sam predavao u Svilajncu, poljoprivredno-veterinarskoj školi, izuzetna škola, deca tamo rade na polju, oni recimo su ceo dan u vinogradu, u voćnjaku, u povrćnjaku, među životinjama i tako dalje, na njivi, oni su besna. Dođe đak koji je za dve glave veći od mene, ja mu kažem izbaci žvaku, on kaže oprostite profesora, neću više nikad izbaci, ja može u zubima da me nosi. On je miran kao bubica, iskalio je to negde na polju, na njivi negde i tako dalje, znači on nema besa u sebi, on je smiren. Ovde u gradu ti si zatvorio decu u učionice koje izgledaju kao da su u neki KP centar, one klupe katastrofalne, nastavnici viču, prete, ucenjuju, onda neki se povinuju, neki pokažu otpor i celo to naše školovanje i školstvo se zasniva na nekim ucenama, pretnjama, natezanjima, nadmudrivanjima, umesto da to bude jedna želja za učenjem, da vidim ja zašta si ti, šta ti želiš, koje je tvoje mesto pod suncem ovde i kako mogu da ti pomognem. Ja kad bi se pitao, ja sam to baš jednom prilikom, kod mene na času je bilo tako, ja sednem sa decom, deca sednu tu, uzmem čaj, oni uzmu šta hoće da popiju, ne mislim na rakiju i tako dalje, nikad nije bilo zloupotrebe, meni nikad nijedno dete nije pobeglo sa časa. Ja sam imao slučaje da su deca posljednji dan u školi, pobegnu ceo dan, dođu treći čas na vjeronauka, kaže mama, decu idete kući. Pa pobegnite malo iz mog časa, kaže vi niste to zaslužili. A ja hoću malo da budem koji drugi profesor i idem ja kući, ja i posljednji dan dolazim u školu. Jesu te deca zavolela, videli su da ih ti zaista voliš, da ostanu s tobom da malo popričaju. Ja sam baš u toj poljoprivrednoj školi imao moj kabinet i onda dođem kad se završi škola, škola je do 2 sata. Odem kući, ručam, odmorim, budem na večernjoj službi i na večer dođem u školu. I sednem u svoj kabinet i deca dolaze i pričaju svojim problemima, svojim mukama. Znate koliko sam ja dece spasio sam ubistva? Mnogo. Samo što sam ovako, kao sada vi i ja, sedeo i on je pričao, ja sam slušao. Nekad ga posavetujem nešto, ali uglavnom slušam i on izađe, plače i kaže hvala profesore, ne znam, oče i tako dalje. On ode, ja kažem, ajde sledeći, bio sam ko psiholog, a škola ima svog psihologa. Ja pitam psiholog, zašto malo ne radite s ovom decom? Kaže, ne smijem, ne daju mi. I zamislite jedan čas gde imamo trosede, dvosede, papuče. Sednemo lepo tu, uzemo kakao, toplu čokoladu, čaj, kafu, šta hoćete i pričamo. Ako ko vi ja sad, vi mene pitate pitanje, oče, ostavi se ti meni koliko je bilo apostola, kako su se zvali, koje godine je bio Vaseljinski sabor, koji sve to, daj ti meni reci bre kako ja da se svojim mojim babama kad krenu ovo sujeverje da sprovode, kako ja bre da se suočim sa tim, šta da radim sa ovim, meni deda umro na 40 dana, šta se tu dešava i tako dalje, daj ti meni objasni to. Da malo razgovaramo s decom, znaš ti kako bi deca izlazila iz škole? Ja sam moje čerke rekao, moja čerka je sad upisala srednju školu, šta će da upiše vamo tamo, ja njoj kažem, neko ćero, ili upiši poljoprivrednu školu prehrambene tehničara, da možda proizvodiš svoju hranu i pasterizuješ i tako dalje, ili upiši za laboranta hemijskog ili recimo medicinskog i tako dalje. Ali nad njoj je izbor, nisam i ja nju tero, samo je razmišljam šta mogu i kako mogu. I ona izabere to, stavila jedno i drugo, gospod je odlučio i to je malo zanimljivo bilo. Napisala je na papiriće, ne znam, sve škole i ubacila u moju kamilavku, moju kapu. I ja sam to prekrstio i rekao sam, izvlači, šta izvučeš, to upisuješ. I ona je tako to
izvukla tu školu za hemijskog tehničara i sve to moće recimo da pravi svoju kozmetiku, svoje lekove, svoje recimo parfeme, sapune i tako dalje. Napravit će laboratoriju pa neka pravi. Ja imam med svoj. Imam svoje borovnice, svoje maline. Napravit ćemo ako treba i posadit ćemo i posejat ćemo i ruzmarin i ne znam ja šta god da treba da napravimo da to funkcioniš. A mora da zna svoj smisao. Ona mora da se bori. Ja sam njoj rekao, kad dođeš tamo u školu, nađi nastavnicu hemije, profesorku. I reći joj, slušajte, mene ne zanimaju ocene. Ne zanimaju me lekcije, ja ću da uradim to što vi kažete. Ja sam došla ovde da naučim. Ja vas molim da me naučite da ovo primenim u životu. Pa ćemo videti kakva je profesor, kako bude normalna, cenit će to i pomoći će ti. E, takvo obrazovanje je nama potrebno, ali to je kod nas nemoguće, znaš. Jer mi smo izuzetno dobri da pričamo o promenama. A ako se nađe neko i kaže, pa dobro ljudi, ajde da to, tu si ti normalan. Ko si ti da ti to menjaš? Pa dobro ljudi, vi ste sad pričali da treba da se promeni, ajde promenimo. Ne znam koliko tačaka si na sednici izveo, treba to. I onda kažem, ajde da krenemo jedan po jedan. Hej bre, mi na nama je samo da pričamo, ali ne i da menjamo. Jer za me promene treba hrabrosti, niko neće prvi. Da li se čuje i ono, ćuti, ide ti plata, dobro je. Da, to je to, ne talasaj, ili ono što je ona deviza što od patrijarha Germana, koji je bio za vreme komunista patrijarh u vrlo teško vreme, zmiju gladi ispod nje se vadi. Znaš, mudrost. Sada vi ste pomenuli zanimljiv slučaj koji je u vašem primjeru umnožen, a to je dosta deca koji su odgovarali od samoubistva. Koji su najčešće razlozi da deca, neću reći izgube, pošto se ne gubi, ali ne vide svoj smisao u određenim trenucima? Po rasulu u porodici. Nerazumevanje ucene u školi, ucene u kući, ucene svuda. Mi ne znamo više da komuniciramo međusobno. Recimo, ja se sećam mog slučaja, moja majka meni kaže, ako ne budeš odličan, nećeš ići na more. To je ucena, pretnje, tako dalje. Ista stvar, možda se kaže drugačije. Ako budeš odličan, ići ćeš na more. Ovo mi je kazna, a u ovom slučaju mi je nagrada. U ovom slučaju me motiviše, u ovom slučaju me ražalosti. I ovde se trudim da budem prvi i da dođem do nagrade, a ovde se trudim da ne izgubim, imam pritisak. Mi ne znam više da pričamo, roditelji su u depresiji, roditelji ne znaju razlog, ljudi ne znaju da se prekrste. Ljudi gledaju televiziju non stop i gledaju reality televiziju. Ja gde god, evo ja sam sveštenik, idem iz kuće u kuću, svetim vodice. I ja vidim da ljudi svi gledaju recimo po kućama, bar po unutrašnjosti, upaljeni su, ne znam, Parovi, Zadruga, Farma ili šta već od tih reality programa ima. I ja kažem, ugasite to da se pomolimo Bogu. I oni uzmu smanje. I ja uzmem po daljinski i ugasim televizor. Čim ugasim televizor, pritisnem ono crveno dugme, oni samo ure ovako. Odjedan put spadne pritisak. Ne znam koliko puta se meni desilo, uđem u kuću, i sad neki film je i neka tenzija na televiziji, film, ubijaju se i ja počinjem da vičem u kući. I žena odgovara viče, deca viču i ja shvatam da jedno se u trenutku mi svi vičemo, bez ikakvog razloga. I ja rekao, šta je nama? I ja shvatim da meni televizor u stvari šalje nervozu, jer ja pratim njegov ritam, on mi daje ritam. A nećeš, majci, ja lepo njegu gasim. I jedan put tajstvo, jedan put tišino, jedan put šapućemo, jedan put se vraćamo u normalu. Dakle, šta god da je problem u našem životu, Nemanja, do nas je. Ti promeni to, promeni ambijent, promeni svoj život, napravi ga da funkcioniše. Ovaj svet, kao i đavo nekada u raju, ne govori ti laže, on ti govori istinu, ali skrivenu istinu. Budi originalan. Budi svoj, ceo svet je dvoj. To su istine. Ali ne u smislu uzmi sve što ti život pruža. Znači, one pesme. Znači, hoćeš da budeš loš. Budi, brate, loš. Nego u smislu pozitivnom. Tebe tvoj otac zlostavlja, tebe tvoj otac maltretirao, tvoja majka te nije razumela i tako dalje. Ali sutra ajde ti budi bolji otac od svog oca. Ajde, budi bolja majka, budi bolji roditelj. Dođi meni dete i kaže, mene moji nikad nisu razumeli.
ja sam svašta prošla sa mojim roditeljima, ja šta ja sada da radim i sve to, rekao, sreće moja, završi ti lepo ovu školu, zaposli se. Nađi čoveka koji će da te voli, rodi decu, tebi i njemu, i budi najbolja majka što možeš da budeš. Budi najbolja žena, osmisli svoj život kako hoćeš. Uživaj u tome. Nauči ih, kad oni nisu znali. I dete, kao da si mu rekao, on ovako stane, ne može da veruje, kaže, ja, oče, hvala ti. U jednoj porodici, radi se o jednom vrlo bogatoj kući, jedan dečko je ušao i rekao, veroučitelj, ja sam došao se pozdravim, rekao, dobro, gde ćeš ti? Ja idem da se ubijem. Samo sam došao se pozdravim i idem, on kada je rekao, gde ćeš, bre, sedi tu. Sedi, šta imaš da izgubiš? Popričamo, sat vremena, ako hoćeš, pola sata. Da mi razlog, brate, pa ako je valjan razlog, pa nema, pa idi pa se ubi, ko ti brani. To uvek možeš. Kukavički se izvući iz ovog života možeš uvek. Ali ajde vidimo da možda imaš neki glup razlog, nešto zbog čega ćeš se kajati. Isto ko tetovažu. Hoćeš da te tetoviraš, ako nemojte, niste zreli za takve stvari. Sutra ćete se kajati ili ne znam ja šta u životu, pogrešni izbori. Jel nisi zreo u tom trenutku? I on onda krene, otac ovo, stric ovo, u kući ludnica, ovako, onako, rekao, e sad ti, ako hoćeš me slušaš, on kaže, hoću. Uradi to, on je dečko uradio sve što sam mu ja rekao. Znači, kao maher je između njih balansirao, vozio taj slalom, on je sad preuzeo, vodi multimilionsku kompaniju, radi, razbija, oženio se, već troje dece ima, i tako dalje. I on kaže, hvala, rekao, to ne spominji. To nije ni bilo. To je trenutak slabosti. E, đavo to radi. I zato ne smemo da dozvolimo da nas propaganda i dobar marketing nekih loših stvari, da nas to ubija, da nas to veže, da nas to poremeti, da nas to izbaci iz balansa. Nije lako. Nije, brate, lako. Ma nije ni meni lako. Sa svih strana sve te nekako slomi. Odgovaraš, ja ne odgovaram samo za svoju ženu, za decu, nego za parohiju, pa sad evo, od kako sam na mom internetu, odgovaraš za mnoge ljude, za svaku reč izgovorenu i tako dalje. Ja se zaista trudim da ljudima ulijem nadu, jer zaista, i to nije šarena laža, od toga nemam koristi. Samo imam packe po ušima. I zbog toga samo se stvara zavist drugih prema meni, zloba i pakost. Ali meni je drago da sutra, i valjda vaš ovaj kanal ovde postoji, da bi nekome pomogli sutra u životu. Jednog ako iščupamo, jednog ako spasemo, pa valjda, pa on ima da radimo ovo do kraja svog života. Ne znam koliko ćete se složiti sa mnom, ali apropo cele priče, kada vidimo neke današnje originale, možda nisu loše ni stare kopije. Pa šta je original danas, original, mislim da... Nemoguće napraviti danas neki film koji ja već nisam gledao. Niti Boga, niti đavola možemo iznenaditi nekim dobrim ili lošim delom. Ali ja kažem ljudima, nemojte biti ovi ili oni, budite vi. Najbolji vi što možete da budete. Vidi, kada je Gospod došao kod Svetog Petra da on njega pita da bude njegov apostol, znaš ti na što je Petar ličio? Bio god do pojasa, bio prljav celu noć, ceo dan je peco, izgoreo od sunca. Ko zna ti ribari, to nije to ni bilo higijenski čisto, to kosa, brada, čupav, nikakav. I on kaže, Petre, hajde za mnom, on kaže, idi od mene, Gospode, ja sam grešan čovjek. U smislu, šta ću ti ja ovakav, pa vidi bre na što ličim. Nađi nekog gospodina da bude tvoj učenik, gde si mene našao ovako? Ali Gospod je u tom trenutku video onog Petra kakav će biti u svojoj veličini, u svojoj slavi, svetog apostola Petra, koji će stradati za njega, koji će smelo otići i propovedati u Rimu gde niko nije smeo da bekne. Kao mi sada, recimo, što nekoliko nas odvažnih sveštenika smemo da pričamo na internetu gde niko ne sme da proviri nos. Jer internet je područje koje je bojište, bukvalno bojište za svaku dušu, danas se vodi na internetu. I mi sad dolazimo svesti. Naše misionarenje u Srpskoj pravoslavnoj crkvi godinama je mrtvo. Zahvaljujući veronauci, donekle postoji. I to je pitanje kroz plan i program i kadar. Ja sam gledao da su deca stekla fobiju od crkve, od sveštenika zbog loših veroučitelja.
a pak i drugačije preobrazile se čitave porodice zbog drugog dobrog veroučitelja. Propoved se svodila samo na tipsku propoved, na evanđelje, na liturgije. A sa druge strane, nema misionarenja, nema ruke crkve, recimo, prema ljudima. Kaže, ljudi, dođite, ajde napravimo nešto i tako dalje. Sekta radi svoj posao. I to i te kako. Druge religijske zajednice, verske, oni rade svoj posao, trude se. Mi kao da nas nije briga. Da će nam doći danas 50, 51, 500, 200, sve. Navikli smo da nema u crkvi nikoga. I onda dođemo i kažemo, jel ima neko u crkvi? Nema niko. Pa jeste, tako i kod mene. Čekaj bre, pa to u redu. Pa šta sam ja ovde? I onda ja sećam se kad sam ja došao u crku, kad sam ja došao na svoju prvu parohiju, pa ne znam, ja sam tamo sagradio dosta toga, obnovio spomenike, crkve, parohijske domove i šta ti ja znam. I onda u trenutku bre stavim prst na čelo, kažem, bre, mene je velika ovde posao da bude majstor, ima posao bre da sabiram narod. Pa sam onda krenuo, recimo, na detince, saberem svu decu iz cele moje parohije i oni se pričeste i ja im organizujem neko druženje, predavanje, dovedem mađioničara, doveo sam Deda Mraza jedne godine, čoveka koji je preobučen, i on kaže, deco, znate kako se ja zovem? Deco kaže, Deda Mraz, nije nego Sveti Nikola. I onda im objasni, dakle, da naučimo bre tu našu decu, da ne veruje samo ono što im se da kroz crtane filmove, postoji stvarnost, realnost iza svega toga. I onda sam sa decom probao taj divan dan tu i tako dalje. Prvo paljenje badnjaka u selu bilo je tad, pa sam vatrom palio, pa svašta. Na glavačke sam visio, ne bi li narod skupio da dođe u crkvu. I to sad isto radim na internetu. Jer moj kanal, ovaj YouTube, on je jedan misionarski centar u kome možete da nađete za svo doba godišta. I za mlade, i za stare, i za decu. Ja sam vidio, roditelji slikaju deca mala, bre, 3-4 godine upale YouTube i gledaju mene. Oni to ništa ne razumeju, oni mene gledaju. Ja ne mogu da verujem. Pa imaju mi te moje šale, te anegdote. Znaš, ljudima je dosta više. Preopterećene su svim informacijama. Televizor, ovo, ono, još pogotovo sad ovo, ludilo i sve to. Dalo ovako, dalo onako, dajte ljudi malo da malo se nasmijemo. Onda gledamo Tesnu kožu, onda gledamo Žikinu dinastiju, gledamo Čkalju, ne bi li se malo opustili, ali ne ide. I onda dođe neki pop koji priča anegdote koje su mu se desile u njegovom selu dok je on bio sveštenik i sve to. I narod se opusti. Narod se nekako stremi onda prema dobrim stvarima. Kad ja kažem, ljudi, kad ste zadnji put jeli slatko od šljiva? Znaš koliko ljudi zaplače? Ili recimo pričamo priču o majki, o ocu, o ovome onom. Ja izmišljam priče razne. Ne bi li ljude upravo na bilo koji način naveo da odbace ono nebitno i da ih oljuštim kao luk ono i da ostane ona suština, ono seme koje vredi da se poseje u zemlju. Kad ste pomenuli Tesnu kožu, Lane Gutović je baš u ovom studiju izjavio na pitanje o Kosovu pomalo onako pesimistično, ne znam šta će biti s njim, samo znam da ćemo ga prodati. Da li vi vidite neku sudbinu, da li znate šta će biti i sa freskama i sa Kestenom iz Visokih Dečana? Pa vidi ovako. Pa i sa ljudima, da. Vidi ovako, ajde prvo da se vratimo na ovaj Laneta, pošto je on skoro preminuo. Iskreno, to me baš onako pogodilo. Velike naše legende i velikani su umrli u poslednje vreme, i crkveni, i umetnički, i u svakom smislu. I dosta doktora je pomrlo, i svega, i prijatelja naših. Ali baš njegova smrt nekako me je baš onako pogodila, da se čovjek zapita. On je bio u poslednje vreme zgrožen sa ovim što vidi. Imao je dodira sa čovekom više nego što je potrebno. Kao i policajac koji radi uviđaje ili radi sa lopovima, pa onda više izgubi kompas da veruje poštenom čoveku, nego misli da su svi lopovi dok se ne dokaže suprotno. Tako mi se čini da je i on u jednom trenutku izgubio poverenje da čovek može da bude dobar i sve to. Ja sam bio kod Duleta Savića pre nekoliko meseci i pričali smo, on se baš družio sa Lanetom, oni su dobri drugari. I pričao mi je kada su išli da kupe zemlju. Traže Gutović da kupi neku zemlju, da nema nigde nikog, da bude sam.
A mi trebamo da se zapitamo šta se dešava, šta se desilo sa čovekom kada neće više ljudsko društvo. Kada traži samoću, kada odlazi od svih. Kad pušta bradu. On upada u žalost, upada u beznađe da za ovaj svet ima bilo šta bolje. Zato je on kao vrlo inteligentan čovek i opet njemu svojevrsno se izrugivao sa ovim društvom. I sa vrednostima ovoga društva. Pa njegovo Šojić, ovaj delo, je legenda kada recimo Šojić bira koji će slavu da slavi. Vadiš ikonu i špajza jednom godišnje i tako dalje. Pa mi takve vernike imamo. Je li tako? Pa političare koji idu kod Gatara, ja znam ljude koji su mi rekli da su kad su bili kod Vračara, kad su se ispovedali da su videli političare tu da su bili. A vamo idu u crkvu, ne znam, dobiju neki orden ili ovo ili ono. Mi smo, ovo je maskarada, bukvalno jedna. I on se tu razočarao sve to. I nađe njemu Dule zemlju tu navali. Nekih, ne znam, 5-6-7 hektara. I on kaže, našao sam ti zemlju, navali, pa nema to navali. Pa da nema, ima, ma nema to šanse. Ajde, reko ti pokažem, ajde. Odu oni tamo, stvarno onako i nizbrdice i potok i šuma i sve. Ali tamo nekih par stotina metara vazdušnom linijom vidi se neka kućica, vikendica neka. Kaže, ne može, evo ti, kaže, vidiš da je blizu. Pa kaže, da je to blizu, vidi tamo, kaže, daleko i sve to. Kaže, ma joj, bre, to će da dođe tu neki seljak, on će tu da odvrne muziku do kraja, da pusti narodnu muziku i meni džabe, ovaj crkot ptica i ovo sve to. Ma kaže, šta pričaš o ono? Kaže, kako je to rekao, tako izlazi čovek iz te kućice do pola go, tranzistor pojačava do kraja, pušta narodnu muziku. I mi krenemo se, smijemo, krenemo se i odem. I onda je kupio negde, ja ne znam da li kod Ljiga, ne znam gde mi je rekao, kupio je posle tamo neko isto imanje i volio je da ode da peca i da razmišlja i sve to. Ne može čovjek bez Boga, ja ne znam njegov odnos sa Bogom, znam da je patrijarh rekao da dolazi često kod njega u kovilji i sve to, ali čovjek mora da ima odnos sa Bogom, ne preko popa sa Bogom, preko crkve sa Bogom, nego on, ti i ja, Bože. Pa grazimo kroz život. Otiću normalno kod sveštenika, ne mogu se pričestiti bez sveštenika. I sve to, ne mogu da budem s Bogom bez crkve, bez sveštenika, ali mora da postoji jedan odnos između mene i njega. Pa ja kad idem kolima i ugasim radio, meni radio ne radi. Razgovaram, pričam, kad odem u svoje polje tamo, na svoju plantažu tamo tih borovnica, tih malina tamo, pa grizu me komarci, pa ujedaju, ja prskam, ne znam šta radim. Ja pričam s Bogom, vičem, derem se. Ne bi li me čuo, ne bi li mi pomogao, ne bi li me posavetovao. Mora to čovjek da ima da bi mogao da opstane. Onda imaš i bodrine, vedrine i svega. A što se tiče samo Kosova i Metohije, tog problema, nije samo Kosovo problem, problem je nam i Crna Gora i ova naša država. Mi smo baš u problemu, opasno. Baš zato što smo pričali malo pre, ne znamo kuda idemo. Koliko procenata ljudi uopšte ide u crkvu? Kad pitaš ljudi, svi veruju u crkvu. Svi veruju u Boga, a niko neće da ide u crkvu. Pa imamo i tu tendenciju da neki prvo tetoviraju ostrog pa uče da se krste. Normalno. Ostrog, krst, to je istetovirano. U crkvu nikad ušli nisu, nisu kršteni. Slavu slave, rugaju se onima koji poste. Na Svetog Nikolu mrse. Svešteniku ne znaju kako da priđu, kad vide vladiku kao da su videli nekog pajtosa u kafani nekoj i tako dalje, ne znaju da se ponašaju. Pljujemo svoje sveštenike, pljujemo vladike, a vamo smo neki vernici, ne idemo u crkvu, a verujemo nju, a s druge strane ne verujemo vračarama, a idemo kod vračara. To sam baš skoro pričao, rekao, što si bio kod vračara, pita me čovjek. Ma dobro, pa ne znam ja, oče, znaš, ne verujem ja u to. Pa što onda ideš ako ne veruješ? A u crkvu veruješ, a ne ideš. Ajde, malo ne veruj u crkvu, pa onda te vidim vamo na liturgiji. Problem Kosova je kompleksan i nije nastao sada, to već dugo traje, to istorijski je to planirano. A mi sa tim našim natalitetom, mortalitetom i sa padom porodica, braka, čestitosti, morala, necrkvenosti, mi samo idemo susret svemu tome. Vidi, da ti kažem, patrijarh Pavle je rekao da brod ne tone zbog količine vode koja ga okružuje, već one količine koje u njega uđe.
To što nama zapad plasira laži, zapad, uvek volim da kažem to zapad, jer su mi su zapad, ovaj zapad, zapad, zalazeći sunce, zna se kad zađe sunce dođe mrak. Znači to što mrak nama plasira, to ne znači da ja to moram da prihvatim, bre, ej. Pa ja sam sasvim slobodno biće, kako sam, brate, slobodan da slažem, da prevarim, tako sam slobodan i da odbijem nešto. Kaže Gospod, neka vaše da bude da, neka vaše ne bude ne. A mi sve što nam dođe zapad, mi prihvatimo. Onda poslije krije nam đavo, krije nam zapad. Ima to ona priča, to sam pričao kad se onome iskušeniku prijelo jaje u sred posta. I on kako će bre da se omrsi, on uzme jaje i uđe u keliju, otvori ga na kašiku i prži ga na sveću. I iguman uđe i kaže, šta radiš to? A on kaže, pa nisam ja, đavo mi rekao. A đavo u ćošku kaže, vala ni ja se ovoga ne bi setio. I to je zapravo naš neki moto. Mi krivimo zapad, krivimo mrak, krivimo đavola. Sami smo to uneli u našu kuću, bre. Mi biramo šta će na toj televiziji da se gleda, bre. Ima svaku televiziju, imaš daljinski. Imaš crveno dugme, imaš dugme za motanje, za smanjivanje i tako dalje. Kod nas radi to 24 sata ti televizori. I uvek najgori program biramo. I onda posle tračarimo, bronošemo, gledamo tuđi posao. A što se tiče, opet se vraćam, da li Kosovo može da bude prodano? Ne može. Znam šta je Lane mislio kada je to rekao. On je rekao da će čovek da padne i da je po stoti put. Nije, non stop mi padamo, ali ustajemo. Kosovo ne može da bude prodano, ali Kosovo nije parče zemlje, to nije teritorija. Kosovo i Metohija je ideja kojom je zadojen svako od nas Srba. Da biramo, ono što je knez Lazar rekao, između zemaljskog i nebeskog carstva. I oni mogu da sruše i Kesten i Bogorodicu Ljevišku i sve to, ali ti crkvu ne možeš da ubiješ. Jer crkva nije ova čaša. Pa sad ti uništiš tu čašu. E to je ono što zapad ne konta. Pa je skoro počeo da shvata. Pa su nas bombardovali, rušili nam crkve, ovo ono, pa ne možeš tako Srbina da uništiš. Kad nas je iko tako pobedio? Pa na košarama naša redovna vojska ovako otiše ljudi da na vojni rok. Su oduprili se celom i NATO i Šiptarima i svima, brate. Pokidali ih tamo ona mala šaka jada, ajde da kažeš. Što bi bilo da su stvarno krenuli na Srbiju? Da smo mi stvarno grunili. Nas ujedini neko tako kad krene na nevolje. Kao što se ujedinio narod naš u Crnoj Gori. Ali na Kosovo i Metohije će opstati. Ja sad razmišljam, rekao, zamisli scena ona koja je bila i u Vijetnamu i sada na Afganistanu, Amerikanci se pokupe jodu. I mi i isto s Kosovo se pokupe jodu. I mi se lepo vratimo dole. Bez rata, bez... Ko će da se vrati? Ko će da se vrati? Pa šta da nama sad stvarno kaže, evo vam Kosovo vaše nazad? Šiptari i Albanci, nebitno kako god da ih zovemo, vratite se nazad u Albaniju. Nama bi ostalo prazno Kosovo. Nama je bre Srbija ovde prazna. Nama su kuće prazne. Nama su njive zarasle. Nas nema. Naš narod otišao u inostranstvo. Pogledajte Hrvatska kako je uništena, uništili ih tako što su pustili Evropsku uniju. Onog trenutka kad su otvorene granice, sve mlado, radno, sposobno, otišlo je van države, eno ti Hrvatska prazna. Poslednji udarac koji će nama ova Evropska unija da zadaje jeste da nas pusta da uđemo u Evropsku uniju. Da ljudi ne mora da više idu na crno da rade, tamo da rambačno će da rade na papire, da imaju pare i sve ostalo. E, mi smo onda izgubili stvarno. Onda imamo teritoriju koja nam ne pripada. Ima narod koji više, ali da vam kažem nešto, i ljudi na Kosovu koji žive, koji su islamske veroispovesti, stradaju od zapadnjačkih ideje. To je virus koji se širi gde god je čovek. Više nijedna religija i nacija nije imuna na to, budi svoj, ne slušaj nikoga. I mi smo postali individue. I od nacionalnosti više nema ništa i sve ostalo. Mi ne shvatamo, recimo, šta radimo mi. Ja sam bio sad na Gazimestanu, u Gračanici 28. E to je ono što mi moramo da imamo. Mi smo Kosovo izgubili onoga trenutka kada mi na Vidovdan nismo na Kosovu. I Kosovo neće biti naše sve
Dok ne bude nas na Vidovdan na Kosovu, koliko ih je bilo kneza Lazara i vojske taj dan. Nas je bilo par hiljada dole na Gazimestanu, došao naš patrijarh. Svi pričaju što naš patrijarh ne ide dole na Kosovu. Evo, dobili smo novog patrijarha, hvala Bogu. Za par mjeseci čovjek je otišao Jasenovac, otišao Crnu Goru, otišao na Kosovo, okrenuo da obilazi redom. Vaskas došao u Sirotištu, obilazio ovaj KP dom, kazneni popravni dom za devojčice u Kruševcu. Ma nema gde nije bio čovjek. Trudi se da svoju naciju podigne malo, da ljudi poveruju da je došlo bolje vrijeme. Da je došlo vrijeme da Srbija malo vaskrsne, da crkva misli za narod. I on se zaista trudi. I hvala Bogu imamo mladog patrijarha koji to može i neka Bog poživi da izdrži u tome. Ali on ode na Kosovo, dole par hiljada ljudi. A gde su Srbi? Otiši na more, u Albaniju otiši na more. Otiši u Hrvatsko primorje, otiši na bazene. Oni koji su došli, oni su došli tamo s namjerom da provociraju. Doneli zastave, barjake, ponapijali se, ja sam vidio, mi služimo liturgiju, liturgija u Gračanici, znači na onoj bini, preko puta kafić, na krovu kafića, momci se popeli i pevaju, ne znam, Kosovo je Srbija, polugoli, mašu zastavama i sve to. Albanci su to, oni provociraju. Nebitno to, ali remete liturgiju, koliko su to oni zaista vernici i koliko su oni zaista Srbi. Nacionalizam je glupost, patriotizam je prava stvar. Budi ti patriota. Kako ćeš da budeš patriota? Tako što ćeš za početak, na Vidovdan, svaki Srbin, da upiše tamo da je na Kosovu, na Gazimestanu. I svi kada mi grunemo iz Srbije dole na Kosovu, e onda kad ti Albanci vide šta je tu Srba došlo, on će oni da znaju da to nije njihovo. Znaš što je mene najviše porazilo kad sam došao dole? Što su mi se svi Albanci, što sam šetao Prizrenom koji ima 15 Srba tamo i svi Albanci mi se smeše, pozdravljaju, i tako dalje. Konobari te zovu da dođeš, kao da si otišao na neko u Grčku na more, recimo, ili tako dalje. I ja kažem, vidiš ti kako oni nas gledaju kao turiste koji su došli ovde jednom godišnje da završe svoje rituale. Pa da ponesu lepe uspomene. Da ponesu tamo, da izbace na Instagram i Facebook da su tamo radili, kao što jedna grupa tamo se penjala, kačila zastavu i onda su posle sveštenici koji tu žive sa porodicama svojim imali problema, onda su njih napadali, maltretirali sve to. A ti sveštenici kad nam odu tu? Mlad otac Jovan, ovaj sveštenik, ima jednu bebu, ima njih nekoliko tamo dole koji žive u Prizrenu. Oni kad spakuju kofer i kad odu, pa čija će žena to da trpi, da je neko bacio kamen kroz prozor, da je neko psuje, da je neko gleda. Tvoje dete jedino Srpče u vrtiću. Sva deca druge veroispovesti gledaju ga popreko kao da je ne znam ja šta. Zašto bi čovjek to morao da trpi? I mi umjesto da im olakšamo, da im pomognemo, da ih bodrimo, da mu kažem, da ga zovem oče Jovane, imam vikendicu tu i tu, dođi, evo ti, fali li ti nešto? Da se ne setimo samo to Kosovo i Metohije na Vidovdan, nego da sad odemo, pitamo, zovemo igumana tamo zočišta nekoga. Oče, treba li vam šta? I našim Srbima. A imaš ti možda priuštiš da kupiš tri ulja danas. On tri, ja tri, paket ulja. Koliko mi imamo danas, svi imamo igrača kada možemo da snabdemo vrtić svaka kuća. Deca se ne igraju s igračkama. Imamo garderobe, daj bre našim Srbima koji su dole, oni su čuvari naše zadužbine i sve. Mi stalno pričamo kao da je to nešto do politike. Kakve to veze ima, gde su granice? To je Kosovo naše, mi tu idemo. Granice se pomeraju non stop, levo, desno, gore, dole. Nikad nas Srbe nije sprečavalo da tu živimo. Kosovo je dovoljno veliko da tu žive i Albanci, da tu žive i Hrvati. Pa evo kako, ja sam bio u Londonu, nema nacije koja tamo nema. Svi žive mirno, svako gdje su u crkvu. Ali mi smo ostavili Kosovo i Metohiju u mislima našim, u srcima našim. I mi smo ga tako izgubili. Mi se ne molimo za ljude koji su dole na Kosovo i Metohiji. I kako onda možemo da pričamo da je Kosovo naše? Dok gubimo Kosovo, dobijamo neke nove ideje koje sigurno nisu stigle iz Albanije, šta god mislili o Albaniji, o Albancima koji su i na Kosovu, a to je markiranje roditelja brojevima. Tako da danas na jedno dete možemo imati dve tate ili dve mame. Pa dobro, to je neki trend. Opet kažem, čovjek šta dopusti da mu se radi, to će da mu radi. Znači, jel vidiš, jedno je da neko mene prisiljava da ja to uradim. Ti meni ćeš sada daš ovu čašu i kaže, oče, pij, to ti otruć. Kaže, neću.
A ti ćeš da uzmeš to, pa ćeš da me zarobiš, pa ćeš da mi sipaš ust. Nema veze, sipaj slobodno, ali ja to neću da pijem. A ćeš ti meni da prodaš neke priče, evo sipaću ti sok, malo da ti to zasladi. Pa dobro, ajde, ja nemam izbora, imaš brate izbor. A su naši došli, Turci dođu i kažu ti, odrekni se svoje vere, inače ću te pobiti. I tebe i tvoju porodicu. Ubijaj, brate. Je bolje da, ako ću da živim tako, onda bolje da ne živim. A mi danas za mnogo manje se odričemo onog svega. Ja ne znam, nisam čuo ni za jedan slučaj mojih roditelja, njihove godišta da se razveli. Baba i dedova da se razveli. Imali su i oni probleme. Danas se svi razvode. Danas je to u trendu. Pa ajde, probamo, pa ako ne bude ništa. Čak sam čuo, to je došlo iz inostranstva ovde kod nas, da se potpisuju ugovori, recimo na 5 godina braka. I onda ti, ja, recimo smo u braku, ne znam, 5 godina, i posle toga, ako nam se svidi, produžit ćemo, ako nam se ne svidi, nikom ništa, opet imamo pravo da imamo da hoćemo što ćemo. I pogubili smo se totalno, više nema, ako kažeš da žena treba da sluša čoveka, eto ti feministički pokret, vi ni podaštavate žene. Ako kažeš dobro da muškarci treba da slušaju žene, eto pope šta ti učiš, kakve su to vrednosti. Ja pričam kako jeste. Jedan brak mora da postoji kao tim, kao zajednica. Žena i muškarac treba zajedno da odlučuju da dižu tu decu, da idu u crkvu nedeljom i da se trude da budu što bolji roditelji. Deca gledaju i uče i to će sutra kopirati u svojih roditelja. To vam je to, nema tu neke velike mudrosti. Mladi treba da se organizuju, treba da se druže. Nekad smo imali zadruge, imali smo zadruživanje, nekad smo imali plemena. Ko je smeo to da dira, ko je smeo to da čačka? Pa dobro, i danas imamo zadruge. Imamo, ali kakve nakaradne, nakazne. Nekad smo imali zadruživanje ljudi, a sad imamo zadruge, to su stvari te arene nemoralnih i svakakvih ljudi koji, eto, su tu došli da pokažu koliko ne znaju i da se drugi uče na njima. Evo ti recimo sad, tvoj i moj intervju, od kojih mnogo mogu ljudi da nauče, pogledat će par stotina hiljada ljudi. A da ti je sad došla ovde u goste neka, ne znam ja koja, starlete i sve to, milioni bi bili. Da li, pitamo se sad, roditelji sada više mogu da kontrolišu šta deca rade? Znaš koliko roditelji imaju, ja kažem, pa vi gledajte dete šta vam radi na internetu. Ne, ne, mi nemamo šifru. Od čega nema šifru? Od dečijeg telefona nema šifru, dete ima svoju šifru, on gleda šta on hoće. Kako možete vi da nemate šifru od deteta vašeg telefona? Kad spavaju moja deca s vremena na vreme, uzmem telefon, mislim, gledam da ispoštujem tu njihovu privatnost, ali ne mogu da im pustim uzde potpuno, jer još su mali. Ta internet je svet, bukvalno svet, dete si pustio u svet. Nema čega nema na tom internetu, ti moraš da vidiš da on zna da se vlada sa tim, da on zna da vozi, pa da ga pustiš, nemoj ga pustiti potpunosti. I onda odem tamo na istoriju, vidim s kim se dopisuje, šta radi ovo, ono, aha, ujutru, šta je ovo? E, sad nema telefon uopšte. Znači, moramo da budemo roditelji svoje deci, a roditelji danas hoće da budu prijatelji svoje deci, i deca stradaju. Neće dete da mu ti budeš prijatelj, on hoće da mu ima oca, hoće da ima majku, hoće da mu budeš autoritet. A kad ono sazri, onda ćemo doći da budemo prijatelji. I to je problem i u vaspitanju i u internetu, prebrzo to sve teče. Ubrzalo se vreme, što bi starci rekli. Da li ćemo naprosto doći do toga da prilivom trendova koji stižu uglavnom sa zapada ćemo stići do trenutka kada će manjina koja se trenutno deklariše kao ugrožena izvršiti prisilnu asimilaciju većine? Tačnije da ćete vi kao muškarac koji ima porodicu biti, ne znam, recimo obezvlašćeni u odnosu na neka dva muškarca koji žele da imaju dete koje im biološki ne pripada. Pa, mene zaista nikad niko ne može da ugrozi, zakonski to može da se desi, zakonski mogu mene i da ubiju i da me porobe i recimo Amerika koja se zasniva, koja sebe naziva demokratskom državom, ima smrtnu kaznu. Prvi amandman njihov govori da svako živo biće ima pravo na život i onda imaju smrtnu kaznu koja im u stvari krše to, sve to. Kako možeš ti da ubiješ čoveka kad ima pravo na život i tako dalje? Ajde da ga staviš kao mnoge države na doživotnu robiju, u redu, znači bio je ološ, đubre, besan pas, doviđenja, idemo, ali da ti njega sad ubiješ i tako dalje,
ti kršiš to pravo. Tako da država zakonski možda reguliše što ona hoće. Generalno muškarac na zapadu, pogotovo tim skandinavskim zemljama, gotovo da nema nikakvo prava. Više ima prava veverica, kuće, mače, od bilo čega. Mnogi ljudi, recimo tamo po Švedskoj, ja znam, imam rodbinu tamo, oni se ne žene. Oni se, jer kaže, ti znaš, ako kad se mi oženimo, da žena ima pravo, da, sam da kaže, bre, da je maltretiraš, on te baci u zatvor. I u ludnicu, ako treba, znači, dok ona ne kaže da si ti normalno, da si ti premeni, on te ne puštaju. Znači, od takvog nekog zakona, tako da je moguće, ali generalno, ja se ne osjećam ugroženo. Srpska pravoslavna crkva nikad neće spasti na to da će venčavati istopolne ljude. Ja ništa njima ne zameram, svako ima pravo. Niti ja, da se to razumemo, kad su, recimo, ljudi sa tim seksualnim opredeljenjem u pitanju. Takođe poznajem mnogo ljudi koji imaju to seksualno opredeljenje, koji sami ne podržavaju paradu, koji kažu da to nije u redu. I oni dođu i pitaju me, oče, kako da se izborim sa tom strašću? Pa reko, sine, pa to ti je strast kao svaka druga. Kaže, vi to ne razumete. Kako, bre, ne razumem? Pa i tebe privuče neka devojka, tako? A ima ženu? Nemam ženu, ali se dešavalo da mi privuče neka devojka. Ali imaš devojku, recimo, a privuče ti se druga devojka te privuče. I sad ti razmišljaš, hoćeš sa ovom ili ćeš da ostaneš dosledan ovome. Znači, odricanje, post nas uči tom odricanju. Isto te strasti, kad su u pitanju da li je strast prema muškom ili ženskom polu, strast je strast. Ne moraju svi da imaju decu, ne moraju svi da budu u braku, ali svi treba da vole i da budu voljeni. I normalno, borimo se sa svojim strastima i tako dalje. Znači ja, ljude koji imaju tako seksualno opredeljenje, ne smatram ništa više ili niže od ljudi koji varaju svoje žene, recimo, ili tako dalje. Niti bih ikad osudio sada da dođe kod mene neko i da kaže da je to i da ja kažem marš, ti si nedostojan, ti si ovo ono, tamo posle. Pa zar smo svi mi bezgrešni, pa sad ja prvi imam da pravim, bacim kamen na njega. Hajde vidimo kako mogu da pomognem. Ako je to jedini problem, pa ti si super. Nego imamo i mnogo, mnogo drugih problema. I mentalnih, i intelektualnih, i duhovnih, i svih drugih. Volio bih da govorimo malo i o duhovnim problemima, ali eto, samo jedno pitanje pre toga. Ljudi su sa vremenom zaigrali sa kreacionizmom i sada vidimo da se i organi veštački uzgajaju. Bile su neke ideje da čovek nakon smrti život nastavi u digitalnom obliku i onda se moramo vratiti unazad na ono što ste vi rekli, da ljudi više ne znaju dostojanstveno otputovati. Gde završavaju naše limiti i gde završavaju naše mogućnosti? Pa tu nema kraja. Kraja ljudskoj izvitoperenosti i ljudskom dostojanstvu nema. Tu nema granice. Svet neće dočekati to da doživi. To su ideje koje Bog neće dopustiti da zažive. Skoro smo pričali o kloniranju. Pa smo znamo da su klonirali, ne znam, ovcu, doli i tako dalje. To je ono što znamo, ono što ne znamo sigurno bi nas zgrozilo. Verovatno i ljude kloniraju. I onda me jedan čovjek pitao da li klon ima dušu. Naravno da ima. Zato što taj klon nije postao ni iz čega, nego od ljudskog DNK koje je Bog stvorio. Samo su preskočili tu trudnoću, to što ljudi se između sebe vole, preskočili su to detinjstvo i napravili su u nekim veštačkim uslovima sve to. To nije blagosloveno. To ne može da se održi. Ti ljudi imaju veliki problema, a svakako da imaju dušu. Kao što je abortirana deca, oni sigurno odlaze u raj. Nisu oni krivi što su se roditelji igrali roditelja, pa još su nezreli i ubili dete zbog toga. Jedino Bog ima mogućnost da stvori nešto ni iz čega. A mi presipamo i šupe u praznu. I često ne znamo granice. Mi ne znamo granice. Meni se čini da ovaj svet ovako, ne volim da izgledam pesimistično nikada. Ja sam uvek optimista i uvek znam da će ljubav i dobro nadvladati. Na kraju će doći Gospod koji će sve to završiti i doneti konačni sud u svemu tome. Na nama je da se opredelimo na čijoj smo strani, jer ovaj svet
i Gospod Bog, a ovo je jako, jako važno sad što ću vam reći, kao partija šaha koja se igra sa crnim i belim figurama. Zna se ko su crni, zna se ko su beli. Mi trebamo da se opredelimo gde smo mi. Mnogo je crnih figura maskirano u belo i bele i obrnuto. Mnogo je ljudi koji se za života kažu da su bele figure, a naravno nisu. Istina je da Bog nema mnogo saradnika na zemlji. Da on nema mnogo ljudi sa kojima će da igra. Sve se svelo na par ljudi, ali da bi neko stao na tu tablu, mora da bude spreman da bude pojeden. A ljudi vole da sa neke distance, recimo, tebe podržavaju, da kaže, super ti je to, baš je dobro, pa koliko puta, evo, budi iskren sam prema sebi, drugari te podržavaju i sve to, a kad ti zatreba, nema nigde nikog. On te pridržava sa sigurne distance, ako padneš, on će reći, eto, vidiš, ja nisam pao sa njim, a ako uspeš, e, druže, ja te podržavam. E, tako i Bog isto, a Bog nam ona daje iskušenja, onda nam daje razne testove da vidi koliko smo mi pri onome što smo. I onda mi sami određujemo koja smo figura, smo konj, jesmo lovac, jesmo pijun. U svakom slučaju, Bog će iskoristiti svaku naš atom snage da što više polja oslobodi i što više svetla donese i razgoni tu tamu. To jeste poenta. Koliko zapravo znamo o samoj ljudskoj duši? To znam da je kompleksno pitanje, ali često čujemo i da postoje obezdušene osobe i to je ono što sam pomenuo u prvom delu intervjua, da li imamo jednak broj duša sa jednakim brojem stanovnika, što je opet i ono pitanje da ukoliko neki grad ima 50.000 stanovnika, nema baš i 50.000 ljudi. Da. Pa biti čovek i vidiš, nemamo i čelovjek, ajde tako kažemo, nije isto. Naša stara reč, ajde kažemo crkveno-slovenska, ali to samim i srpska stara reč za čovek je čelovjek. To i Rusi govore danas čelovjek. Čelom ka večnosti. U čelu našem, to se zna unutra u mozgu, baš tu, nalazi se pinealna žlezda za koju mnogi naučnici smatraju da su vrata duše. Čovek je psihofizičko biće. U Svetom pismu se za dušu kaže psihi, znači to je duša, psiha naša, um. Nije duša neka materija koja lebdi u nama, pa sad kad mi umremo ona izađe, putuje ili tako dalje. Čovek je biće koje je jedno, sastavljeno od fizičke i duševne, duhovne materije. Bog je tako čoveka stvorio da bude kompaktna ličnost, ne šizofrena. I on umire, kad umre, on zaista umre. Njega više nema. I Gospod će nas vaskrsnuti onaj dan i učiniti nas besmrtne. Sad, da li će neko se vaskrsnuti za smrt ili za život, to je do nas. Ja smatram, svi ljudi imaju dušu koji su na zemlji. Zašto se prodaju, to je njihova stvar. Ali do posljednjeg trenutka, dok ta utakmica god traje, ima šanse za preokret i da neko u posljednjem trenutku shvati da je pogrešio i da se pokaje, da se iskupi i tako dalje. Znam doktora koji je vreme u Americi obavio preko 150.000 abortusa i onda kad je osmišljen ultrazvuk, on je video na ultrazvuku da je to dete koje kuca srce i sve to živo dete, jer do tada se je mislilo u medicini da dete oživi tek kad izađe iz utrobe majke i to je mrtva masa. Kad je on video da kuca srce unutra, on čovjek počeo da plače, on je to da se ubije. On je bio u jednoj fazi teškoj psihičkom stanju i na kraju je zbog toga se pokajao i sad drži seminare i ide i moli i preklinje ljude, bukvalno u ordinacije ulazi i odlači žene. Cilj mu je da spasi isto toliko dece koliko je za života i ubio. Ima slučaj, kod nas je to bilo, čini mi se da je bilo u Kraljevu, gde je doktorka za normalnu decu govorila da su ometena u razvoju, ne bili uzela 200 evra za abortus privatno. Bilo uhapšeno posle toga. Tako da je. Dakle, ima ljudi, šta možemo da kažemo za one, recimo, koljače u Jasenovcu? Imaju li dušu ili nemaju? Imaju, ali su se demonizovali. Prodali su je i u kojem gospodaru služiš, taj će doći po svoje onoga trenutka. Tako da, kažem opet,
Da li si crna ili si bela figura, to zavisi samo od tebe. Ti si taj koji to treba da odrediš u životu. A grad ko grad, ima svega i svačega, ali se bojim da se više ličimo na Sodomu i Gomoru. Da li je možda povratak duhovnosti najbolji lek, pošto prema nekim istraživanjima sad koliko da su adekvatno, ne moramo ulaziti u to, medicina ima odgovor za nekih 10% poznatih bolesti? Pa duhovnost je svakako jedini način povratka. Ljudi koji su duhovni mogu da budu i bolesni, mogu da budu i zdravi. Mi moramo da budemo bolesni, pa nije poenta života biti zdrav. Ljudi umiru, ne umiru ljudi zdravi. Znači, nešto mora da ti otkaže, pa čak i kad je saobraćajna nesreća, nešto se desilo, pa si umro. Poenta života je biti čovek i da čovek zna zašto živi, a nije poenta života da živi do 85. godine, pa da kažeš, pa eto, živeo je i tako dalje. Ili umro je mlad, šteta, uopšte nema veze kad je koliko živeo, nego šta je uradio za to vreme koje je živeo. Što se tiče medicine same kao nauke, najviše smo napredovali zahvaljujući Hitleru i njegovim eksperimentima koje je vršio na ljudima i zapisima doktora i Mengela i ovih ostalih. Posle to medicina lepo koristila i dan dana se vrše eksperimenti, što na životinjama, što na ljudima, beskućnicima, ovim onim i tako dalje. I medicina napreduje. Čovek duže živi generalno nego pre, pod većim stresom, pod većim naporom, sa više lekova, sa više oštećenja, a samim tim i duša pati. Znaš, naš patrija Pavle, on je imao šećer. Starac Tadej je onaj svetitelj koji je govorio za smirenje, da je smirenje najbitnije. Svetimo se njegove devize ili pouke, kakve su te misli, takav ti je život. On je imao 4-5 nervnih slomova dok nije došao do te lekcije vredne. Znači, svi mi imamo neke bolesti, pa ja sam bolestan čovjek. Imam astmu, moja supruga takođe ima neku autoimunu bolest i tako dalje. Otkud ja znam otkud je to? Da li to nam, da smo mi ozračeni, da smo mi ovako, da smo onaki. Mi živimo sa tim. I trudimo se da damo svoj maksimum. Pa šta da radim? Bolestan sam, pa šta? Meni kad je doktor rekao da imam astmu i da je to neizlečivo stanje, ne znam, i ja baš ću da pričam i sa doktorom Nestorovićem o tome kad se budemo videli. I oni meni daju, ne znam, pumpice, sad treba da idem na neko predavanje. Iko, kako bre predavanje? Daj mi rekao, bre, te pumpice, idem kući, bre, te terapiju, idemo dalje. Pa dobro, nije lako, kaže, meni sestra, prihvatiti to stanje, kad je bološo neke neizlečive bolesti. Iko, šta bre, ženo, bre, to je samo telo. Popraviš ako možeš, umanjiš štetu, ako ne možeš, idemo dalje, gazimo. Pa nemaš, pa izgubiš ruku, pa šta možeš, pa stavi neku drugu, nabij neku čačkalicu, da imaš čime da jedeš, teraj, gazi dalje, bre. Do samo kraja, dok od mene ne ostane ništa, osim glave, ja ću da teram. I onda dok ne kažem, jel, moj, kažem, to sam više puta rekao, najviše se bojim toga u životu da stanem pred Boga, a da nisam sebe dao u potpunosti. Da nisam dao sve od sebe. A ne možda daš, brate, sve od sebe, a da dođeš zdrav, čitav, prav, nenače ti sve to, bez ožiljaka, šta ću ja da kažem kad dođem pred mog oca, kad dođem pred mog dedu, moja baba, prababa, majkine majke, majka u Jasenovcu ubijena 6 meseci, mučena, stradala, deda Miloš od očevog oca, otac u vagonima smrti takođe u Jasenovcu. Nisu se odrekli bre svoje vere, nisu se odrekli ničeg. Nisu ništa od života imali, moja baba 5 dece izrodila i taman kad je malo trebao da odgajate dece, oni je ubili tamo najgori mogući mukama je umrla, da ne pričam sad, nije ni bitno. Da se ja sad odreknem svoje vere, da ja sad tu nešto kukam, ja znaš, fali mi, šta mi fali? Šta ti fali u životu? Generalno imaš sve da budeš srećen, zašto čovjek nije danas srećen? Zato što ne zna bre kom gospodaru služi, ne zna zašto živi, ne zna kom pripada. Mi na oglasima obično izbegavamo ona kola na kojima piše da ih je baba vozila do bolnice i nazad, možda treba i ljude bez ožiljaka. E, ja sam imao jedan auto, imam ga još uvek koji je baba vozila. Nisam ni znao da žena ga držala u garaži, stvarno, i nikad nije pokisao. Lada Samara, 32 godine ima, još uvek je vozim. E sad, odbili me na registraciji. Mada sve radi ispravno, vidjet ćemo kako ćemo tehnički da prođemo. To sad, ja mislim, čovjek ne mogu da prođe medicinski, kamoli autotehnički.
Pa našli bi mu izduvne gasove. Vjerovatno. U kojoj meri pokajanje može popraviti načinjenu štetu i sa koliko ste sa lažnih pokajanja susreli do sada? Uglavnom su lažna pokajanja. Ako pričamo o ispovesti, ljudi dođu pa ispovedaju tuđe grehove, ispovedaju šta nisu nekom učinili ili šta je njima neko učinio. Pokajanje je proces koji traje za života. I kada dođe do pokajanja, to je prava reč metanoja ili preumnjenje. Dođe do promene uma. Apostol Pavle bio je Savle, on je proganjao hrišćane, iš ubijao i lovio ih. On je bio ubeđen u tu ideju. Kad mu se Bog javio, kad je imao tu epifani, to otkrovenje, on je onda shvatio ko je šta i postoje hrišćane i umre za veru hrišćane. Znači, dok od njega došlo do preumnjenja, to više nije bio Savle, to je sada Pavle. Tako i mi, ako smo se zaista pokajali, mi ćemo da stremimo ka dobru, mi ćemo da gazimo i nećemo da dozvolimo da nas nešto sputa. Evo, skoro sam baš imao emisiju sa Dušanom Đakićem, našim MMA fighterom. Družili smo se više puta. Više puta. I on je neko ko, eto, samo njegovo telo je spomenik njegove nezrelosti, jel tako? I on to govori sam. I način na koji on pristupao pri borbama, ponižavao protivnike, to nikad naši vitezovi nisu radili. Uvijek su bili veličanstveni, dostojanstveni, otmeni. Nikad nisu neko koje na podu gazili i tako dalje. Ali on je bio prosto produkt okruženja njegovog, bez mogućnosti da se odupre tome. I postao je bukvalno onaj pas kao kada ti njega za borbu, recimo, treniraš. I on je to shvatio tek kad je otišao u Hilandar. I recimo imamo Fedora Emelianenka, kralj MMA borbe, koji upražnjava Isusovu molitvu. On je promenio okruženje u kojem se nalazi, ne dozvolio da okruženje promeni njega. Što znači da ti ljudi koji dozvole da drugi menjaju njih su slabi ljudi. Čovjek mora da zna da napravi jedan zaštitni slog o sebi. Proći će uvek nešto, neko, pa će da te povredi. A neće, brate, bez sve da prođe. I onda je, i baš sam u toj emisiji pričao, i Dušan se sad zalaže za to, za crkvu, za omladinu, pokušava da dopre do što većeg broja mladih, da shvati, da im pokaže da je on grešio, da ne ide tim putem. To je pokajanje. I pokajanje je retko, ali preko potrebno. Pokajanje je proces svakog hrišćana, svi mi kajemo. Kajemo se za to što smo otpali od Boga i trudimo se da budemo bliži njemu, ili ne. Ili smo samo lažni popovi, lažni hrišćani koji, eto, samo nose dres belih figura, a u suštini volimo da radimo ovo ili ono. Zadržat ćemo se na pokajanju, ali ćemo napraviti samo malu digresiju, pošto ste pomenuli Fedora. Jednom prilikom su ga pitali da vidi da čoveka na ulici napada nekoliko bandita sa noževima, da li bi se umešao, i onda je on rekao: zašto me to pitate, jer ja tu i nemam izbor, pošto sam pravoslavac. Koliko je teško živeti da u pravoslavnom kodu? Preteško je živeti kao pravoslavac. To je govori broj, danas nema mnogo na ovom svetu. Ali da je jedan pravi pravoslavac ostavlja za sobom trag. Njegova moralna obaveza je da pomogne nekomu nevolji. I da li ih imalo 4-5, da li njegov život bio... Sad si ti pitao Fedora, recimo, ne ti, nego drugi, pitali Fedora da li bi on pomogao drugome koji je 4-5, zato što je on, ne znam, borac. To je pitanje koje ja treba sebi da postavim, koje ti treba sebi da postavim. Svi koji se deklarišemo kao pravoslavni hrišćani, koje svakodnevno izdajemo svoje prijatelje. Ne da se ne bi uplitali u tu borbu, ne da ne bi pozvali pomoć za njega, nego bi se možda još pridružili ovima. Znači, mi svakodnevno to radimo, svoje prijatelje izdajemo, napadamo, lažemo, gledamo ih oče. Znam, ja sam vidio ovaj slučaj gde je jedan, nebitno ko, gledao na mom auto, neki su ljudi, banditi tamo po plani, jurili nekog, ne znam, dečaka i tukli ga tu na mojim kolima. Dok ne izgubio svest, onda su ga tukli na zemlji, najviše policija, to ne znam, pojurila ih vamo tamo. Čovjek se to vreme gledao i on pobegao. Ne znam, posle su ga našli i otišli u urgentni centar, odvezli ga i ja kažem: pa dobro, zašto nisi reagovao? Jes, kaže, pa da me zovu kao svedoka. Dakle, ti si gledao kako neko tuče nečije dete i nisi reagovao, nisi vikao, nisi pozvao policiju, nisi pozvao hitnu pomoć, nego samo ušao i ostavio ga da umre.
To je priča koju je Gospod ispričao. Sjeti se one priče kada je prolazio banditi i jednog istukli, opljačkali, uzimili paru i ostavili ga na putu. I prošao sveštenik, video ga i otišao. Prošao njegov zemljak, videli ga, prošao. I prošao neprijatelj njegov, koji oni se ne vole, Jevreji, Samarjani, i sažali se na njega i uzme i unese ga u kafanu, izleče mu rane, plati tamo, reci tu što treba dok se ne oporavi, evo, platit ću ja, sve nije problem, kad budem se vraćao, i tako dalje. I pita Gospod Svetog Petra, i ko je sa njemu tu bližnji? Je li mu zemljak bližnji, je li mu pop bližnji, ili taj što mu pomogu? Pa taj što mu pomogu. E, tako je. Dakle, bližnji u našem životu su pravi prijatelji i treba trošiti energiju na, na nalaženje pravih prijatelja. Ne može čovjek imati, život nije Facebook. Ne može imati 5000 prijatelja. Čak i Facebook limitira 5000 prijatelja, a ja limitiram na 5. Znači, ne možeš imati više prijatelja nego prstiju na jednoj ruci. I to, kada nađeš, moraš ulagati dalje. Prijatelje često moraš proveravati. Jel su ljudi kvarljiva roba? Usmrde se. Sebe, kad odeš u crkvu, pomiriši često da vidiš da se nisi pokvario. Da nisi ti počeo da smrdiš. Znači, a kamoli drugi? Jer ljudi promene svoj način života. Zašto? Recimo, ti i ja smo jako dobri prijatelji od detinjstva, recimo, i tako dalje, ali u tvoj moj odnos nismo samo ti i ja. Tu je tvoja žena, moja žena, tvoja majka, moja majka, tvoji prijatelji, moji prijatelji. I oni, ako krenu da tebe okreću protiv mene, a ti im to dozvoliš, bez obzira što smo ti ja oduvek prijatelji, mi se raspačavamo. I tu mora da postoje okruženje, ti moraš da napraviš okruženje ljudi koji tebi odgovaraju. Uvek svakome daš šansu, a mu daš onoliko koliko možda mu oprostiš u slučaju da se okrene i ode. Ne puštaš ga preblizu tebi da ne može da te dovati, da te može te prikolje, da može te zabode nož u leđa. A kad neko zasluži da priđe, i isto ti kad zasluži da priđeš, onda se trudiš da taj odnos uspije. To je mudrost. Sad, kada ste pomenuli da su u tom odnosu između dva muškarca ili dva prijatelja često i žene, zanimljivo mi je koliko se izmenio i evoluirao, ali na negativan način, termin dobro se udaje. Nekada je to značilo da žena ili devojka pronađe muškarca koji će je poštovati, sa kojim će biti srećna i zadovoljna, a danas da bude zadovoljna ako bi kažemo automobila tog muškarca koga će pronaći. Dobro, sponzoruše su uvek postoje, ali zna se koji je najstariji zanat. Ali je tu bio otac i deda koji su od sina i od ćerke imali očekivanja. I oni su bili srećni deca kada ispune ta očekivanja. Danas su pale lestvice. Šta govore roditelji deci? Uči sine da se ne mučiš ko ja. Zašto da se ne muči? Šta fali, brate, da se muči? Moja deca eno i pleve. Moj sin 5 godina ima plevi tamo travu. Kako da se ne muči, idu sa mnom, kose travu, rade, nose drva. I kad ja mogu da uradim, ja gledam da to oni urade. I kad mogu da platim, ako imam pare da platim, ja gledam da to oni urade. Uči mi da budu sposobni, bre, sutra za život. Meni su potrebni moji sinovi da budu samostalni ljudi, sposobni za život. Ne da budu neki invalidi koji će ceo život govoriti, tata, znaš, nema ovo, tata, nema ono. Neće tata uvek to bude tu. Tata će jednog dana da ode. Ostaćeš ti bez oce, šta ćeš onda da radiš? Sad se nagleda toga kao sveštenik. Gde su roditelji u inostranstvu radili, dete bilo u kući, ovi mu sve kupovali i on izlazio, pio, bančio, spavao s devojkama, ovo ono, oženio se s nekom koja je samo paralije jurila, on nije radio, ona nisu radili, kad su roditelji se vratili, pomrli, otišli penzije, oni ostali. Kaže, oče, mi nema čega da živimo, sad si se setio, cvrčak. Došla zima, pa si se sad setio da nisi spremio ogrev za zimu. E, pa druže, sad zasuči rukave pa idi radi. Prodavali su sve što su stekli za života, dok nisu ostali na blatnjari i na kraju umrli tu kao jer su neradnici bili ceo život, nisu naučili da rade. A čovek ako ima zanat, on nikad neće moći život. Sve da mu uzmeš. On ima ruke, druže, ima 10 prstiju, pa će da krene, pa će da pravi. I bit će srećan, imao malo, imao više, koliko god ima. Moja kuća, ja sam se selio mnogo puta, da god me vladika pošalje, ili vamo, ili tamo, ili ovde, ili onda, svud idem, amin. I dok nije, a moja kuća gde je moja porodica. I uvek ima dobrih ljudi, uvek ima loših ljudi, uvek ima heroja, uvek ima izdajica, uvek ima svega. A sponzoruša tu uvek bilo, uvek će biti. Problem je što sad ima malo više jednih, malo više drugih. Porodica kuće pretvara u domove, tako bi trebalo biti. Da.
Ako bi se vratili na onaj glavni tok priče, kažu da nakon bitke obično imamo puno generala, međutim, da li je u tom kontekstu moguće i pokajanje nakon smrti? Nakon smrti će se videti, bit će vidov dan svakome od nas. Šta će biti onda i kako će taj strašni sud izgledati, mi to ne znamo. Ono što kroz propoved i predanje mi znamo jeste da je to konačni sud, ne samo nama, nego i đavolu. Ljudi misle da se đavo nešto pita u ovome svetu, da je on glavni, da on vodi rat između Boga, pa sad ne, on je isto pao anđeo kao što mi svakodnevno smo pali ljudi. I on, koje biće koje je mnogo moćno, da kažemo, ipak je on anđeoskog čina heruvima i tako dalje, i svi njegovi ovi demoni, i šta ti ja znam, oni nemaju vlast nad čovekom. Do one vlasti koje čovek dozvoli njemu da ima vlast nad njim. Ja njega gledam kao psa besnog koji je vezan na lancu. I sad, taj pas ne može da me ugrize, jer je vezan na lancu, dok god mu ne priđe. Ta lanac je Bog. Bog mu ne dozvoljava da nas priđe, on bi nas rastrgao na komade. Ali taj pas neće da bude pas. Besan, čeljust i sve to, on će se pretvori u porok. On će se pretvori u razne maske, će da stave, da te navuče da priđeš. A kad priđeš, on te uvati čeljust svojim i ne pušta te. I ljudi iz gluposti počnu da puše, počnu da piju, počnu da varaju žene, počnu da uzimaju mito, počnu da budu ono što nisu učeni da budu, i onda posle ne mogu da se iščupa iz toga. On posle teško, onda dođe kaže, oče, šta da radim, čitaj neku molitvu. Pa nije reč o molitvi, reč je o preumljenju, o pokajanju. Reč je da ti shvatiš šta si uradio i da kreneš u promenu, da promeniš. Dosta je, brate, bilo. Što sam pio, pio sam, brate. Što sam pušio, pušio sam. Sad ću da promenim svoj život iz korena zarad svoje dece. Ta deca nisu tražila tebe, ti si njih tražio. Sad kad si ih rodio, brini se bre o njima. Kakav si ti to otac? Meni je najveći kompliment koji sam dobio u životu jeste kad je moj otac rekao meni, ti si bolji otac svoje dece nego što sam ja bio tebi. To je meni najveći kompliment. I ja, ako Bog da, daću isti kompliment mojim sinovima, moje ćerki. Da su bolji, i tako bi svaka generacija trebala da bude bolji roditelj svoje deci od prethodnog. U tome jeste poenta. A ne da nazadujemo. Vi ste pomenuli preumljenje i molitvu i objasnili ste šta je preumljenje, ali koliko ljudi danas zapravo znaju o samoj molitvi? Da li ona dolazi iz glave, da li dolazi iz srca, i molitve bi nekako trebale biti ostvarive? Koliko smo nerealni ponekad i sebični pa i gordi dok se molimo? Pa ljudski ego je zver koja jede sve pred sobom. Ja, eto, sad sam rekao ja. Ne znam koliko puta čovek u toku dana samo kaže ja. A koliko ti ili oni i tako dalje. Sveti starac, čini mi se da je Pajsije ili Porfirije, obojica su svakako veliki svetitelji, pričali su sa anđelima. I kaže, svaki put kad bi rekao ja, on bi odstupio 15 metara od mene. Par puta ja, više ga nisam video. Mi stalno govorimo to ja. I uvek je bitno šta meni treba, a ne šta treba drugome. I tu u stvari leži glavni problem. Te gordosti. To je ono Adamovo, ona gordost, ono što je zmija uradila. Ti vidi sebi da udovoljiš. Nije istina da ćete umreti, nego će vam se otvoriti i oči onog trenutka kada to probate. To nam govori danas, današnja zmija. Da smo samo ja, brini se ti o ja. A pusti ostali, nek se brinu sami o sebi. Ili oni treba da se brinu za tebe. I onda je sve podređeno meni, meni, meni. I onda je ta gordost ogromna, taj ego guta sve pred sobom. Kad dođem, recimo, bračni par da se posavetuje kod mene, prvo ona govori ja ovako, a on govori ja ovako. E onda jedno drugo optužuje. Ti, on radi to, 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 a on kaže ona radi to, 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 to. Znači, ona naspram njega, ona naspram njega. Ako vas dvoje, kao posebno, ne postojite. Postojite samo kao celina. To što vi radite, to je raskol. To što vi radite, to je razvod. To što vi radite, to je ubistvo jednog braka. Prvi razvod braka, prvo brakolomstvo, bilo je Adam i Eva kad su otpali od Boga. Dakle, zato je zajednica jedini lek protiv gordosti. Jer u jednoj zajednici, u crkvi, kada dođemo na liturgiju, ima nas mnogo. Ima mnogo dece, ima mnogo starih, ima mnogo mladih.
I svi treba da budemo povezani. Svi tu smo treba da budemo kao jedna porodica. I mi Srbi nećemo doživjeti nikakav procvat dok god ne budemo jedni i druge gledali kao svoje. A ne kao onaj, vidi ga, onaj tamo. Nije to onaj tamo, to je tvoj brat ili to tvoja sestra. I, a mi se stalno razbucamo, vidi ga on šta ima, ne znam, kupio kola, vidi ga ona ima stan u Beogradu i tako dalje. Jedni drugim zavist, znači iz gordosti, gordost je majka svih grehova, iz gordosti proizilazi sve. I zavist, i želja, i sve, pohlepa, i zloba na kraju krajeva. I čovjek postaje, gordost je kada čovjek obuzme to stanje egoizma. On postane rob gordosti, ne može da se iščupa iz toga. Eto je gor čovjek. Starac Pajs je, koga ste pomenuli, je govorio o ljudskom i o Božijem davanju ili o oblicima pravde i onda je rekao, ako ćemo prema ljudskom, ukoliko imate 10 šljiva, 5 ćete ostaviti sebi, 5 ćete dati prijatelju, ukoliko ćete prema Božijem sebi ostavite jednu, 9 dati prijatelju i onda preispitujete da li zaslužujete tu jednu. Da li su ljudi možda zaboravili da je naše tek ono što smo drugima dali i da je to najlepši definitivno način trajanja. Da jesmo, to je odavno. Mi ćemo 9 uzeti za sebe, onu jednu ćemo dati i tražit ćemo im procenat ili ćemo od njih tražiti reklamu da idu da pričaju drugima da smo im i dali. Eto, dokle gordost svetska došla. Pa to je ona priča o onome bogatom mladiću u Matejevom evanđelju kada dolazi i kaže ja dajem desetak od onoga što steknem, to je desetak, to je taj jedna šljiva od tih 9 šljiva, postim, radim sve, šta mi još treba da budem savršen? A Gospodu kaže, odrekni se svega i pođi za mnom. Dakle, poziva ga da bude apostol i on se okrene tužan zato što je vrlo bogat i imućan. To što govori starac Pajsije, jednu zadrži, a 9 podeli, šta će Bog da uradi u tom slučaju kada zna da čovek tako to matematikom se brata? Dao ti je 10, ti si jednu zadržao za sebe, sledeći put će da ti da, 9 si dao, sledeći put da ti 20, ti zadržiš 2 za sebe, 18 si dao, on ti da 40, ti svaki put imaš sve više i više, a sve više daješ. U otvorenu šaku staje mnogo više nego u zatvorenu. I zato Bog čoveku daje, ne bi li video da li on je njegov saradnik, jer ako on meni da, on zna da će da da i drugima. A ako recimo da ovome, a on uzme sve sebi, nema potrebe više da mu daje. To je priča o talentima, kad je nekom dao 5, nekom 3, nekome 2. Ovaj zakopao svoje, a ovaj svoje umnožio i vratio. Tako da ja sam jednog čoveka upoznao, to sam pričao više puta u Africi kad sam bio, naš najbogatiji čovek u Africi, Pera Žeravica, kaže meni popo, ja ni ne znam koliko para imam i tako dalje, i svima daje, kaže što više dajem, to više imam. A onda se s druge strane jave ljudi i kažu, kako bre, oče, tako, koliko ljudi znamo koji su mafijaši, koji imaju pare, ne znam, njima, što njima Bog dao i sve to, pa ko kaže da je njima Bog dao? Ima i onaj drugi koji daje. Ima i onaj drugi, jer oni su, kroz na kakav način, zna se kako, vidite, kod nas jedno bogatstvo se generacijski sticalo, je li tako? Moj deda je počinjao, pa otac, pa ja, pa moje deca nastavljaju, imanje se širi, unapređuje i sve to. I kad krene da se ruši, ruši se istim tempom kako se i gradilo. A sve to što preko noći nastane, to se preko noći ruši. I to najbolje znaju ti upravo koji imaju. Mi gledamo sa strane pa mislimo, evo vidi ovo, čovjek ima recimo ove zgrade, on ima kule, on ima sve to. E, pite ga kako mu je, ako će bude iskren, ako smeti, kaže kako mu je. Sve je to skadar na bojeni. Sve je to kula na vodi. Oče, meni ostaje da vam se zahvalim i volio bih za sam kraj čisto da uputite naše gledaoce gde se mogu informisati putem vašeg video sadržaja i kakav vid materijala ih tamo očekuje. Pa ja sam osnovao svoj YouTube kanal, ukucajte otac Predrag Popović i vidjet ćete. Svake subote u 21.30 ja imam svoj live stream, to je najgledaniji stream na Balkanu. Bude negde oko, evo recimo sad u subotu je bilo oko 5000 uređaja. S jednog uređaja gledaju čitave porodice, neka bude 3-4 čoveka u proseku, to je nekih 20.000 ljudi. I pričamo o ovakvim temama, nekad isto dovodim goste i razgovaramo. Onda u toku nedelje
Ja puštam razni sadržaj, nekad smešne anegdote, dogodovštine, kratke poruke o kojima ljudi trebaju da razmišljaju itd. Tako da ljudi mogu da nađu kanal, da zaprate. Nisam ja jedini sveštenik, ima nas više, ima takođe kanal Žive reči. Otac Ivan Cvetković ima svoj kanal, on je recimo za vreme ove pandemije držao svako veče akatist da se molimo, znači ako ne možemo u crkvu, ajde od kuće da se molimo Bogu, uključite taj YouTube za nešto dobro. Znači, poenta je da damo ljudima alternativu. Da, jel, ako kažemo da je taj televizor loš i da je taj internet loš, šta mi imamo i ti ljudi od toga što ćemo mi da govorimo to loše? Ajde mi nešto uradimo da poboljšamo sadržaj. Pa ako je 100% loše, ajde sada da se nas dvojica, trojica udružimo pa da 10% bude dobro. Da naša deca ne gledaju 100% trash, da gledaju bar 90%. Pa će ljudi da kao na televiziji da uključe sve to. Tako da eto, tu mogu da pogledaju, da se informišu i ako Bog da, da dođu na liturgiju, da se zajedno molimo Gospodu Bogu da promeni ovaj tok kako život ide i sve to, i da nama bude lakše, da nama bude bolje. Pa ovaj svet kud ide, nek ide. Da ostanemo ljudi. Da ostanemo ljudi, jeste. Oče, hvala vam još jednom. Živi bili. Poštovani gledaoci, pratili ste intervju produkcije Balkan Info, hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.